Dobro veče svima. Evo nas na još jednom live-u, kao i što znate već je postalo nekako tradicionalno okupljanje da se svaki drugog utorka okupimo na YouTube kanalu i Instagramu. Evo pozdravljam ljude na Instagramu, nadam se da se vidim da sam centrirana. Najvažnije od svega jeste da vi sa Instagrama ne možete da postavite pitanje na Instagramu, uđite na YouTube kanal da bih mogla da vidim vaša pitanja. Prošli put smo ostali do 11, potrudili smo se da odgovorimo na sva pitanja, ako se na kraju ispostavilo da nismo baš odgovorili na sva pitanja, jer se sva pitanja nisu videli, pokušat ćemo večeras da čitamo sa dva dela, odnosno sa dva laptopa pitanja, tako da ja ovdje imam neka pitanja u chatu koje ću pratiti, odnosno pratit ću live takođe i Piva će izbacivati nešto, pa vidjet ćemo kako će nam ići večeras, nadam se da će ići bolje, da ne propustimo neka pitanja. Vidim da već imamo dosta pitanja u komentarima. Večeras imamo takođe jednu novinu, a to je da pitanje postavljate do 21:30. Prošlog put smo pitanja postavljali odnosno mogli se postavljati do 22:30, ali ispostavilo se u komentarima, odnosno povratne reakcije onih ljudi koji posle toga moraju to da slušaju. 3 sata slušanja live-a je puno, mada sam potpuno ubeđena, blista, mada sam potpuno ubeđena da ćemo i večeras da ostanemo dugo i treba da ostanemo koliko treba, ali hajde da probamo ovako, da učinimo uslugu svima onima koji posle toga iz 5 delova treba nas da čitaju, odnosno da gledaju i da slušaju, da im učinimo uslugu i da probamo da ta pitanja skratimo donekle. Znači vi sad 3-5 sad, Pivi u inat, 100 pitanja u minut, pa ćemo ostati, dugo. Ja bih sad trebala vas malo, kako se ono kaže u mom selu, da zamajavam, zato što je statistika pokazala, znate, ono kad završimo live i onda nije da ulazimo u statistiku nužno, ali zaista taj grafikon je pokazao nešto što je mene oduševilo, a to je da ste prošli put ostali u jako velikom broju do kraja, do 11 je ostalo više od 300 ljudi. Znam da sam pola vas uspavala, znam zato što ste mi javili da ste zaspali, ali mnogo lepo što ste zaspali sa mnom. Sada, pošto vam ja nisam ono kao small talking people i nisam od tih ljudi koji će da vas zamajavaju i nekakvim casual temama, pa kao što su mi dali savet, uđi na live, pozdravi ljude, pozdrav za Rijeku, pozdrav za Zagreb, pozdrav za Banja Luku. Nisam vam iz te priče Miss Universe, tako da ja ću malo kratko da vas zamajavam tako što ću da vam pričam o događaju iz mog sela. A to je događaj kada je meni najmanje upao bik. Ovo će vas strašno zanimati, zato što je zapravo veliki događaj i jedno vrlo zanimljivo iskustvo. Zapravo ovdje imamo jedan bitan detalj, bilo je leto, ja sam lela kruške, bila sam u majici kratkih rukava, odnosno na bretele i pantalonama kratkim, to je jako bitan detalj koji morate da zapamtite za dalji tok radnje. I kada sam izašla iz te radne prostorije, udarila sam na bika. I to nije bio bik, to je bio bik. Dakle, to je zaista jedno ogromno zdanje od bika i prva pomisao, naravno kao svaka madre of biljke, jeste da li je taj bik bio u mojoj bašti. Ja sam prvo otičala, nisam se uplašila kao šta će mu sad, hoće taj bik mene da povredi, nego šta je bik uradio u mojoj bašti. I kada sam videla da je bik bio dobar, druga pomisla je bila šta ja da radim sa tim bikom na svojom imanju, čiji je bik, šta da radim i kako ću ja to da rešim. Pozovem ja sve stočare u okruženju, da proverim čiji je bik, dođu okupi se, ispostavi se da bik nije ničiji, dakle svi kažu ovo nije naš bik, neki nisu mogli da dozovu i malo pomalo svi stočari se pokupiše da podmiruju svoje blago i ostavili su me samo s bikom. Već je bila noć, 8:30, ja ne znam šta da radim s tuđim bikom, ne znam šta se radi u toj situaciji, oterem ja nekako njega do Aronija, to je 50 metara od moje bašte, dakle sve vreme mi je u glavi kako da zaštitim baštu, jer ako on uđe u baštu gotovo je, on će mi uništiti biljke. I ja ga oteram do Aronija i vidim on se sprema da spava, jer inače kada padne mrak sve životinje spavaju, ali znam da će prvom zorom, čim svane, taj bik da se pokrene i da se kreće. A sad u kom pravcu će se on kretati, ja to nisam znala. Ja razmišljam, plan A da spavam pored bika, legnem pored njega i to je to. Čuvam ga. Plan B da spavam u bašti. Legnem u bašti pa me preskaču zmije i to je to.
ili ne spavam uopšte, što je plan C. I ja odlučim se za plan D, a to je da odem do bika, da pregovaram s njim i da ga nekako oteram na čistinu, jer ako nije ničiji, dakle sa ove strane sela, onda mora da je došao iz šume preko brda. I ja odlučim tako obučena, znači nisam bila obučena uopšte za šumu, da teram bika kroz šumu pola 9. Već je mrak, dakle mrkli mrak, ja sam pokupila samo telefon i ključeve i počela da teram bika kroz šumu. Zatim, bik je bio mnogo zanimljiv u toj situaciji zato što je on ustao i poslušao me i kretao se ka šumi i sve vreme okretao glavu i gledao me ono kao čovek koliko biće ludo, mislim daj ženo pusti me da spavam, a mogo je da me udari i da me zaista na neki način uništi u tu šumi, ali ne, on je me sve vreme gledao kao jednu histeričnu ženu koja nešto od njega traži. Ja njega oteram tako na čistinu, stavim ga na ničiju zemlju, zato što mislim da je iz tog pravca došao i sad njemu kažem, sada ti tu čekaj, čiji si, neko će doći po tebe, pošto si ničiji, koliko smo shvatili. I okrećem se, shvatam da sam se ja izgubila, da ja nemam pojma gdje sam, mrtvi mrak je, ja sam u nečijoj šumi, ne znam ja uopšte gdje se nalazim, to nije moja šuma, znači potpuno sam se izgubila i odlučim da se vraćam nazad i odmah shvatim da sam skrenula s puta, da sam otišla negde tamo levo i u tom trenutku upadnem u rupu punu koprive, dakle dotle kopriva. To je jako bitan detalj ono na početku priče, da sam ja bila u kratkim rukavima odnosno kratkim pantalonama i majci na bretele i u tom trenutku shvatam da sam u problemu. Ali šta se dešava? Tada zvoni telefon, ja se javljam kao da je sve normalno, zove me novinarka koja hoće da gostujem i ja se razmišljam o tome da li da joj kažem help ili šta da odgovorim ženi i nekako ja to rešim, shvatim da je sve to kao u nekom snu, izađem iz te rupe, znači sva izjedena koprivom i shvatam da sam došla do stoletnih krušaka, stoletne kruške su na mom imanju jako daleko od kuće, znam gde sam došla i vratim se kući. Ja se onako, kako da vam kažem, kao jedna majka koja je spasila, znači od katastrofe, sva ponosna na sebe, tuširam, ono peče, sve na meni, ne mogu da spavam celu noć, sve me peče, ali ja ponosna na sebe, ja sam uspela da rešim problem, jer svi smo ostavili na cedili, ničiji bik, na imanju je veliki problem. I ja ujutru probudim se onako sa puna elana, heroj svog dana, skuvam kafu i izađem na trem, kad na tremu bik. On se vratio, ujutru čim je svanuo, on je pratio moj trag, on se vratio i on je došao na trem i ispred trema zapravo pase travu, gleda u mene, ja u šoku, ispadnem iz šolja, kod bik ponovo, dakle Ferdinand se vratio, ništa, on tu lepo leži, pase travu i ja ne znam šta ću da radim sa Ferdinandom, nije ničiji, jel bik, veliki problem, ja sam odlučila pozovem policiju. I to je bila mnogo smešna stvar, mislim da mi još uvek spominju u policiji, ja pozovem da prijavim upad na imanje i taj čovek se uredno javlja i sad kaže ko vam je upao na imanje, ja kažem upao mi je bik, on kaže ko vam je upao bik, gospođo bik, niko nam nikad nije prijavio bika, ja kažem da upao mi je bik, ali gospođo šta ja da radim sa vašim bikom, ja kažem, ali ne znam šta da vam kažem, šta ja da radim sa ovim bikom, dakle vaše je da rešite problem s bikom, tako da je sa malo ubeđivanja sa tom policijom, ja sam njega onako ubedila da je bik ipak njihov problem, a ne moj, da neko mora da dođe da reši taj problem, jer ja ne mogu da dežuram i da čuvam svoje biljke. I onda čekajući da policija vidi šta će da uradi s tim, ja sam lepo stavila svoj posao, počela da meljem kruške i gledala sve vreme u pravcu Ferdinanda, da mi ne izmakne kojim slučajem i ode u baštu, a i u tom momentu se i pojavio vlasnik bika, koji je bio veći od samog bika i bio je vrlo uljudan, rekao je da bik voli da tako sam odšeta po šumi i pitao je da li je napravio štetu, da li treba nešto da se plati. Ja sam rekla da zaista ovaj bik je bio sve vreme ljubazan, ali je nekako ono fatalno došao do mene. Kako je došao do mene, tako se vratio. Znate gde sam njega ostavila? Sam njega ostavila znači negde jako daleko od svoje kuće i sve se to lepo završilo i eto, u mom selu inače važi jedno
jedno pravilo, a to je da ja svaku životinju pokvarim i da ona više ne želi da radi svoj posao. Tako eto, taj Ferdinand koji je verovatno imao neku svoju ulogu je došao kod mene da miriše cveće. Eto, ja sam ispričala jednu mnogo lepu priču zato što je to zanimljivo iskustvo iz više aspekata, jer kada ljudi misle da ja u pola 9 sedim u radnoj sobi i radim nešto korisno u smislu kucam, pišem, uživam, a ja se zapravo, kako bih rekla, ganjam sa bikom po šumi. Sledeći put ću vam ispričati kako sam u pola 3 terala krave iz svoje bašte po šumi, a sada idemo na pitanja. Dakle, ja sam zamajavala 10 minuta, od mene dosta. Prvo pitanje je Tanja, to je naša Tanja iz učionice. Tanja, pozdravljam te, ti si inače baš aktivna u učionici, a ona pita da li detaljnije mogu da objasnim kako sakupljam seno, da li to znači obavezno košnja trimerom i kako se to slaže i kako čuvaš? Ne. Zapravo kada je u pitanju seno ne možeš da kosiš trimerom i da ga sakupiš dalje, zato što trimer bukvalno usitni to seno i to seno, mislim, veliki je to poduhvat sakupiti seno nakon trimera, zato što ti trebaju vile, odnosno grablje i to je zaista jedino, to sakupim jedino onda kada mi treba sitno seno za malčiranje preko biljaka i ništa više. Kada je u pitanju košnja za permamodele, kosim kosom, ili to su te strižne kose. Strižne kose su one koje pokose ravno i posle toga se to seno osuši, nakon toga se sakupi, slaže u stogove i ja u stogovima čuvam seno za svoju baštu. Desi se zaista da možete da vidite te kocke, da na kraju i kupim seno, ali zapravo, kako da vam kažem, ja ne kupujem seno baš zato što mi je seno potrebno toliko, već postoji tu jedno domaćinstvo koje uvek ima tog sena u višku, to seno ne treba njima više, oni nemaju stoku i eto, na neki način povezujem korisno da i njih rešim tog sena. Oni su blizu mene i verujte mi da ja ručno transportujem to seno u ručnim kolicima i ono što mi je bitno, to seno je iz meni poznatih izvora, dakle iz okruženja, najvažnije mi je to, zato što je seno staro i neću doneti ništa sa tim senom novo što već ne postoji u mojoj bašti. Tako da, eto, seno čuvam vani u stogovima, ako se dobro napravi stog, seno može dugo, jer tako se čuva seno za stoku, a kada su u pitanju kocke, one takođe ostaju vani, jer ako seno i pokisne, ono je čak još bolje za uslijavanje permamodela zato što je aktivno. Evo, pozdravljam Nadu, Nadin Kutak. Nada je onako napisala jako lep tekst o nama, baš me raznježila juče, danas tek sam malo prestigla da joj se javim tim povodom, zato što je bio onako prilično naporan dan. Hvala ti, Nado, tako je divan tekst bio, nekako, kako bih rekla, lep. Kad se dobije takva povratna reakcija, onda imam osjećaj da sve što radimo zaista ima smisla. Naravno, eto, divne smo e-mailove dobili, divne su poruke u komentarima. Idemo dalje, ja sam se uključila na chat uživo preko drugog laptopa i zaista postoji nekada filter, recimo kad sam kliknula, pojavile su mi se i one poruke u kojima piše o pesticidima, Totalo i to, a malo pre bio filter pa ih nije bilo. Vidjet ćemo kako nam ovo ide, zato što mislim da ćemo biti brži i efikasniji. Imam ja i ovde neka pitanja koja su mi stigle sa Instagrama, ali prvo ćemo dati prednost vama. Molim pomoć, žičana ograda me deli otrovača, Ljilja piše, Totalom uništio svaku travku, kako da se branim, šta da posadimo žicu koja nas deli. Dobro, mislim, generalno svi imamo takav problem, mislim, kako da kažem, ja ga nemam, ja nemam komšije u okruženju, ja sam uspela da rasteram sve, ali ovde postoji rešenje i mnogo je zanimljivo sledeće, mislim da sutra snimamo kako da najjednostavnije napravite tu ogradu, jer meni su jednostavna rešenja bitna zbog mene, da se razumem, ne želim time da fasciniram bilo koga, nego zbog sebe. Ja nemam puno vremena da se bavim nekim komplikovanim rešenjima i onda osmišljavam jednostavna rešenja. Ono što je tebi potrebno jeste
amarant, kombinacija suncokret amarant i sutra baš ćemo snimiti kako najjednostavnije da se posadi odnosno poseje ta ograda gde će biti kombinacija za zaštitu od teških metala, pesticida i nematoda i na taj način se dobije jedna kompleksna zaštita, a nije samo što se dobije kompleksna zaštita, već se dobije jako lep prizor. Onda sa jedne strane komšija će misliti da ti želiš da ulepšaš njemu život tako što seješ različito cveće, a imaćeš dobar pogled i to će da očisti od pesticida i teških metala, jer amaranti radi fitotransformaciju pesticida, tako da je to familija amarantace. U ovom slučaju biram amarante, familija amarantace je velika. Zatim imamo dalje, vi imate šifre pa mi je teško da vam čitam pitanja, ali preporučujete šta preporučujete da se oteraju puževi golaći? Pazite, ovo nije tema, puževi su ozbiljna tema, ogromna tema. Savetujem da se pogledaju tribine, 2 ih imamo upravo na lajvu i tu imate rešenje, imate zaista rešenje, tu iskusni ljudi pričaju o puževima, evo tu je Nada Radinjić učestvovala, ne lično, ali kao mentor kompletne, kao organizator tih live tribina i ljudi su iznali svoje iskustvo. S obzirom da nam ide sezona, mene već je zahvatao priča o puževima, zato što je to nešto što nas čeka, ali stvarno nas čeka i hajde, spremamo se na te naše faze kroz sezonu i svi na kraju imamo pune korpe hrane, ali ovde je sledeće bitno, spremite se, jer niti jedan problem ne može da se reši jednokratnom metodom. Naročito kada su u pitanju kompleksni problemi kao što su puževi. Ja zaista mislim da je to problem, naročito kada su u pitanju Španci, kojim ljudi pokušavaju ljudi da se odbiju od poljoprivrede, jer ljudi odustanu nakon prve sezone. Mislim, ja ne bih zbog mekušaca nikad odustala, ja bih prosto lupila šakom o sto i uložila protest i inat, tako da evo ja savetujem da budete tu uporni, nema tu da neko dođe da zavlada vašom baštom, vi imate moć nad svim, prema tome to rešite, ali pogledajte tribine, generalno savetujem da se pripremite za ovu sezonu i pogledajte iskustva šta ljudi rade tim povodom da reše problem s puževima. Idemo dalje, Biljka Ljiljana naša, Radisavljević, baš je lepo što nam članovi zajednice pišu. Moje pitanje je da li amarant kupljen u zdravoj hrani može da se seje? Da, on je klijav i njegov cvet čak je snimljeno to kao kratki video gde pravim neku kašu od amaranata, zato što hoću da vidiš kako izgleda taj cvet. To je baš onako nizak žuti cvet, zato što je sasvim logično da ako se nešto pakuje i prodaje u takvim količinama, da mora da bude lako obradivo i da može mehanizacija da se time bavi, to se sve radi mehanizacijom, zato je on nizak, jako je lijep cvet, mnogo daje, jako je izdašan, što bi rekla u mom selu, daje mnogo zrna i savetujem svima, ne morate da kupujete na sajtovima amarante, nego uzmete onaj, ali mora da bude baš zrno, dakle ne sme da bude ona kokica, jer moraš da vidiš šta zapravo kupuješ kada su u pitanju amaranti. Evo Luka nas pozdravlja, zdravo Luka, javio nam se još jedan Luka na mailu i rekao je ja nisam Luka od 14 godina, znači ima više Luka, evo ja mislim da je ovo naš Luka, koji se javio prošli put. Evo Goga nas pozdravlja, naša Nado srećo, volimo te puno, hvala. Svetlana Dumović, ok. Uspela sam da pročitam. Veliki pozdrav društvu iz Soluna, Biljku i društvo iz Soluna, ok, pozdravljamo neko društvo. Da li mogu da koristim zemlju iz borove šume za baštu i kako? Kao zemlja i kao kompost, da, možeš da koristiš, zato što ta zemlja iz borove šume zapravo i nije kisela, to je pokazalo, imamo onu epizodu o borovim iglicama, upotreba borovih iglica i onda, znate, kada radim te epizode, unosim svoje iskustvo, pre svega
Znači, kad vam kaže ono kao zemlja iz borove šume je kisela, posadiš borovnice i vidiš da nije kisela, zato što borovnicama to ništa ne odgovara. Dakle, da je kisela, onda bi svi ono lagano sadili borovnice, a ne radimo ekstra kiselo na neki drugi način. Dakle, ta zemlja nije kisela, prvo, možeš da je koristiš u svim mogućim varijantama i koristi se kao kompost. Idemo dalje. Dragana Švorcan 1722, ok. Da li da sejem? Aha, aktivator. Zeznula sam aktivator, saglasim, stajao je 2 dana. Permamodel kiseo, pa došle debele muve. Ne, nije permamodel kiseo zbog debele muve. Sada mnogo muva dolazi na sve moguće načine, jer nam se priroda budi i sve leti i sve zuji oko nas, što treba da zuji, treba da leti, tako da to nije zbog toga. Aktivator koji je stajao je mnogo bolji od onog koji nije stajao, tako da recimo ti sada imaš kvalitetniji aktivator nego da ti je manje stajao. Hoću da kažem da mikroorganizmi, mikroflora koja se razvija unutra je mnogo bolja u ovom trenutku, tako da ti nemaš ovde grešku, ti imaš jednu mnogo dobru situaciju. Posula si pepelom, sada je neutralan miris, dobro, previše pepela, ne možeš ni da preteraš sa pepelom, jer ovde pričamo o permamodelima, ti ovde ne možeš da preteraš ni sa pepelom, ni sa aktivatorom, jer pepeo se može isprati u krajnjem slučaju, ako se stavi više, a ti sada, da li da sejem ili rastur, seješ. Sutra seješ odmah, eto, i sledeći put vidimo rezultate, šta si posejala. Ne vidim ovde problem. Šta mi je najbolje posejemo permamodel od slame da se što pre humificira, pa uspeće ti, generalno će ti uspeti u permamodelu od slame sve, samo što ćeš u ovom slučaju morati da ga zalivaš tekućim biljnim đubrivom na bazi azota, jer slama koristi azot, to je problem, ona koristi azot. E sad, da bi ti se što pre humificiralo, imaš 2 opcije. Mahunarke, recimo, možeš grašak samo da poseješ, grašak ti ostaje tamo negde do juna meseca, kada ti i dalje stigneš da ubaciš sve, ali mislim biraj nižu sortu kratke vegetacije, recimo ja bih ovde stavila monokulturu mali provansalac, on je nizak, iako padne jedno preko drugog, ništa se tu neće posebno spektakularno desiti, obereš ga, iskoristiš za uslojavanje, samo ne baš puno kod paradajza i ideš normalno, posle toga paradajz, paprike, patliđan, kupusarice, napraviš neku dobru kombinaciju i to će biti spremno. Tako da nemaš ovde problem. Druga ti je opcija krompir, ali krompir ti ostaje dugo, pa tako da on po meni nije opcija u ovom slučaju, jer će ti on ostati sigurno do jula meseca, ako ga sada posadiš, u zavisnosti od sorte, ali generalno, mislim, tada dospeva za berbu. Idemo dalje. Zorica, da li je okej da za rasad i gnezda koristim većinom mrvičastu zemlju oko stajenjaka? Pa ako je star par godina, da. Problem koji se ovde može javiti jesu tresete mušice, ali i kod ovih rasadnika koje sada radimo, tresete mušice nisu problem zato što su to vanjski rasadnici. Tresete mušice su problem najviše kada radimo unutra, jer one nemaju šta da jedu, nego jedu naše biljke. Sad radimo aprilski rasadnik, pa može, jer to je humus. Dakle, to nije stajnjak više, to je humus, tako da možeš da ga eventualno 80:20 pomešaš sa zemljom, dakle 80 humusa, 20 zemlje, ali generalno se može koristiti takav i sam. Svetlana, koje kupusarice mogu da sadim, sem kupusa, jer imam kompletan decembarski rasadnik. Sada da sadim, imaš greške, pa ne razumem najbolje, sada da sadim sem kupusa jer imam kompletan decembarski rasadnik kupusarica, nisam ovo baš najbolje razumela, ali možeš da seješ sve, nemaš ograničenja. Mislim, pazite, vi nemate sad, ako pratite naše rasadnike, sad je aprilski rasadnik u toku, ako nemaš kupusarice, ostale, ti ih ne možeš sada ni ubaciti. Znači,
kako bih rekla, mi imamo decembarski i januarski rasadnik s razlogom, zato što, nisi napisala odakle si, ali, generalno to važi za sve klimatske zone. Kontinent ubacuje kupusarice sada i onda ih ubacujemo od, 17. od 15.7., od 15. jula, može i ranije da se ubace. Možeš da ih poseješ sada, ali nama sleduje majski rasadnik. Majski rasadnik je ono mesto gde mi uzgajamo kupusarice za jesenju zonu, jer ono što sada poseješ, to ti neće dospeti za presadnju brzo. Eto, to je samo tu, ali generalno tehnički možeš da poseješ. Svetlana Mitić nas pozdravlja, pozdravljam tebe, idemo Makedonče. 1980, šta je? Dobro. Dobar dan, dobro veče smo. Kada ide prihrana rasade, prvi put da, presadu, ovo je pitanje kada ide dohrana presade. Ja čitam pitanja za one koji slušaju. Prvi put kada dobije treći list i posle toga može na 10 dana da se dohranjuje. To puno zavisi od toga kako je napunjena ta žardinjera. Ako je žardinjera napunjena, recimo ako imate mešavinu 3-2-1, ne treba nikakva dohrana. Ako je samo supstrat, ide na 10 dana. Permamodele na koliko zalivamo? Pa oni se zalivaju jednom u 3 dana. Ako je na njima setva, sada brzi uzgoj, generalno jednom nedeljno obilno, mislim to zavisnosti od vašeg ritma, jel? Ako su sveži permamodeli, bilo bi dobro da se zalivaju odnosno 2 puta nedeljno, rasporedite. Pa ne može da se proceni količina vode, ali recimo bilo bi idealno da imate 10 litara na metar dužni. Ako ne imate manju količinu vode, onda samo zalivate gnezda i tunele. Sada nam je bila kiša, je dovoljno na 7 dana da se zaliva, ali eto, mislim, kad su u pitanju permamodeli, nakon 3-4 zalivanja oni već jesu dozatori vode. Evo, ja već ne mogu da dignem bale sena koje su mi u dvorištu, oni upiju vodu i onda doziraju tu vodu, onda postaju aktivni u održavanju vlage oko korena. Dalje, dragi Ida nas pozdravlja, zdravo Ida. Boris Šavorić, to su sve naši članovi sa platforme, pozdrav sa Šolte, tebi Biljom i svim baštovanima. Neko mi je rekao da je oštro igličasto borovica, veliki rezervoar gljivica u prirodi, oštro igličasta borovica, aha, da, jeste, tačno, tako je, istina je, možeš da istražuješ dalje u tom pravcu, jer to su pozitivne gljivice koje su vrlo bitne za održavanje. Mislim, ja bih rekla da je to nešto kao aktivan materijal koji se može, odnosno aktivan preparat u nekakvom živom obliku koji se može ubaciti na našu baštu. Dobro, ovaj Pio pisao, konsultacija uživo, samo da vidimo. Evo ga, samo da vidimo, imamo pozdrave. Gde sam stala? Aha, zdravo Biljo, postavila sam paradajz, kasnije, molim savet da mi uspe. Pa na koliko cvetnih grana ga vodimo? To je sad jedno vrlo zanimljivo pitanje, na koliko cvetnih grana ga vodimo. Prvo, paradajz će ti uspeti, malo će kasniti, ali će ti svakako uspeti i kada se poseje mali paradajz, on se prima i brzo raste. Tako da ti s tim u vezi nemaš nikakvu dilemu, a što se tiče na koliko vode da se vodi, to savjetujem da se pogleda paradajz njega kao prevencija, predavanje na YouTube kanalu, zato što za mene nije to jednostavno pitanje. Postoje determinanti i indeterminantni paradajzi, dakle mi zaista kada je u pitanju paradajz pričamo o širokom spektru i vođenja i orezivanja, zaista savjetujem da se orezuju paradajzi jer prošle godine sam bila disciplinovana, orezivala sam svaki paradajz i odnosno sve ono što je trebalo da se vodi, vodila sam pravilno i imala sam ono što sam htela. Imala sam sperbu paradajza svaki dan i na kraju, znate ono, uvek me iznervira kada na kraju imam puno zelenih paradajza, jer zaista mi smo postali virtuozi u upotrebi zelenog paradajza, naročito kad uđete u naše domaćinstvo, žene nema šta ne rade sa njim, ali je poenta u tome da je poenta da ga uberemo
što više u crvenom, odnosno ne crvenom, ja, kako bih rekla, u različitim bojama, pošto ja uzgajam paradajz u različitoj boji. Tako da je tu orezivanje bitno, neko se protivi, neko ne, sve zavisi od vas kakvu ćete odluku da donesete, ali evo, ja ga orezujem redovno i savjetujem da pogledaš to predavanje. Dobroveče svima, jesenski beli luk, da li treba prihranjivati? Nataša nas pita i zagrtati i hvalati, da li se spanać seče ili čupa za berbu? Pa jesenji beli luk se prihranjuje, pepeo, šećer, obavezno, naročito nakon zimskog perioda, i obavezno se zagrće. Kada dođe nekih 30 cm do 35, on mora da se zagrane travom i tako se zagrće 2 do 3 puta. Ja ga recimo obavezno 2 puta i posle toga se pusti na miru. Vrlo brzo će jul kada ga vadimo. Ne možete da verujete dok trepnemo će jul. Sada spanać. Prva berba spanaća, zavisnosti u kojoj ti ulozi spanać. Recimo ovaj spanać koji je u sistemu za brzi uzgoj, ako recimo imaš naš projekat, on je tu pretkultura, može se uraditi jedno rezanje spanaća, nakon toga ovaj drugi koji krene, taj spanać se čupa, jer tu je spanać u ulozi pretkulture, čuvar mesta glavnim kulturama. Jesenji spanać se reže, on se ne čupa, to je nešto drugo, jer on je tu glavna kultura koja nas hrani preko leta. Idemo dalje, odgovorila sam ovo pitanje. Mislim da nam ide ovako funkcionalnije, da smo brži, ali vidjet ćemo koliko ću ja da propustim pitanja, to ćemo tek da vidimo. Idemo od Jelena, da. Dobroveče, kada planine seju lisnati kelj, planine su posejale lisnati kelj, u januara sam ga posejala sa drugim kupusaricama, znači posejala si, sve lepo napreduje, sem lisnatog kelja koji se sprema da cveta. Aha, to nije nešto u redu, moguće da je do semena, moguće da je do načina uzgoja, ne bi trebalo da lisnati kelj možda se okrstio u prethodnoj sezoni sa nečim. Recimo, ako se možda je lisnati kelj iz kategorije nekih kineskih kupusarica, a one sigurno cvetaju sada, znači ne znam tačno kom se lisnatom kelju pa napiši, a savjetujem da ga poseješ odmah ponovo, jer nema smisla da dočekaš sezonu bez lisnatog kelja. Zatim imamo višnja, pozdrav, ja tek počinjem sa permabaštom, ovo je motivacijna bio bašta, nije permabašta, mislim ovo nije permakultura, pratim tutoriale, ali nisam videla gde da sejem peršin i paštrnjak, pa on se seje po integralnim sistemima, ali ne nužno, ti ga možeš posejati po dužini, recimo kao mrkvu, evo imaš ovu začinsku gredicu, začinska, izbacili smo epizodu začinska gredica i tu zaista ima i peršun i paštrnjak, sve ima od tih začinskih biljaka, tako da eto uprati to. Dobroveče iz Banja Luke, Duška naša, to su biobaštinari Banja Luka, zdravo biobaštinari moji. Ljubinka Srećković, pozdrav, ok, Ljiljana imamo pozdrav, dragi prijatelji, Julijana naša, zdravo Julijana. Tamara Kikerović, Tamarice, ćao. Znači, to su sve naši ljudi sa platforme, odmah da vam kažem, naša raja iz kraja. Evo Nadin Kutak, dobroveče, nadam se da svi čitate Nadin Kutak, zato što je Nadin Kutak nešto što ulepša ponedeljak svima. Nada je jedno čudesno biće, madre naše platforme, nekako oslonac pravi, tako da eto, vola bih da svi čitate njen kutak, ona je s razlogom stavljena odmah na vrh, nije na kraju Nadin kutak, zato što smatram da je jako važno pročitati, ući u njen blog i njen blog je, Nado, možeš da okačiš svoj blog, probaj i ovako, gde ona godinama piše, sakuplja različite, mislim, svoje iskustva pre svega, tu zaista, kako da vam kažem, taj blog vam je kao kada uđete u neku antikvarnicu, kada uđete u neku maštaonicu, kada uđete u neku, kad znate da ste u pravim rukama osobe koja će vam dati zaista sve moguće praktične savete. A pri čemu, znam da je ovo sada prostor
za nadu, mislim, kako bih rekla, peglam vas svaki put oko toga, ali hoću da upoznate osobu koja je glavni admin naše platforme i nikada ne želi da se pojavi ovdje na stage-u sa mnom, zato što je onako, kako bih rekla, nekako vrlo skromna žena, a inače je jedno prelepo duhovno biće. Ona je pre svega dobra osoba. Dakle, malo je ljudi koji su tako pouzdani i koji dobiju kompletno moje poverenje. Ja sam generalno onako zatvorena za to, ali ona ima kompletno poverenje. To je osoba koju možete da ostavite sve što imate i da znate da će to biti sačuvano. Tako da, eto, nadam se da makar čitate njen kutak, jer ona nas nijednom nije izneverila. Znate, ona je 77 ovih nedeljnika ispratila, što uopšte nije lako ženi koja ima toliko obaveza napisati taj tekst i na moju inicijativu ti tekstovi završavaju njenim blogom, ona nije htjela da postavi tu svoj blog, ali na moju inicijativu svaki tekst ide u njen blog, zato što smatram da svako treba da uđe i da pogleda njen blog. Eto, vola bih da se postavi link od tog bloga ovdje. Borka nas pozdravljam, oni na esenciji, tu sve naši ljudi, Katarina, dobroveče iz Skoplje. Zahvaljujući tebi konačno ću imati svoj baš, pa hvala ti, to je mnogo lepo. Meni su te povratne reakcije zaista divne, zato što mislim da ovoliki napor koji ulažemo svi, čitav tim, da vidite danas je perje padalo na sve strane, zato što mladi tim vuče na svoju stranu, ja na svoju, da se nađemo na pola puta, što bi rekla, ne da ukradem, pa da možemo da govorimo onako nekim jezikom, tako da svi se trudimo zaista, oni rade 13 sati da bi ovo funkcionisalo i eto. Dobroveče, praziluk iz decembarskog rasadnika nije nikao, postavila sam setvenu mrežu, sadnice nemam, da li mogu da sipam seme? Ne. Savetujem da napraviš presadu. Znate, ako nemate nešto od sadnica, nemojte da vam to bude problem, napravite presadu, bacit ćete onda kada dobijete te sadnice. Mislim, samo preskočite, jer ti rokovi za presadnju, oni su samo početak, nemamo mi tu ograničenje. Vi možete recimo kupus sad, pa do jeseni ga ubacujete, nije sad to nešto što se mora sad ubaciti 1.4. Ne bi bilo lepo bez toga ući u sezonu. Eto, napraviš presadu i sve će sada vrlo brzo i da raste i da se razvija, sve će mnogo brže da raste. Eto, možeš koji kamoš, još uvek kamoš. Za karentan je rano, karentan ide u majskom rasadniku. Luka je povukao poruku, to je neki drugi Luka, ne znam, možda isti Luka, vidjet ćemo. Dobroveče svima, isto Dubravka Božić naša, ovo sve članovi naše zajednice, evo Nedeljko, dobroveče, Nedeljko, mi smo poleteli, ja sam odavno poletela, ja kasnim, znate zašto? Mi smo dobili jako mnogo pitanja pre nego što smo krenuli. Dakle, ja čitam pitanja koja su napisana bila pre nego što smo mi uopšte započeli sa svim ovim. Evo, svi nas pozdravljaju nas, članovi platforme, svi dobroveče, dobro da ne čitam, sad zvučim zaista kao Miss Universe. Idemo dalje. Kada je krajnji rok za sadnju luka? Danica pita, pošto još nisam posadila ni crni ni beli, pa do 15. maja savjetujem da to uradiš. Ono što preporučujem jeste da kupiš luk, jer ga neće biti. Savjetujem da kupite krompir jer ga neće biti, evo povlači se stari krompir, dakle i njega neće biti, odnosno onaj stari krompir u marketima koji možete da kupite, naklijate isto posadite, jer bolje je to nego da nemate ništa, a i on se povlači, imaš vremena, ali kupi taj beli luk na pijaci, recimo za prolećnu sadnju i obavezno kupi lučice, jer i njih neće biti. U jednom trenutku zaista to ne možete da kupite. Gorica Jeremić, zdravo naša umetnica, nas pozdravljam. Evo Snežana Nikli, sve naši, Petra, sve naši ljudi. Vesna, ok, dobroveče svima, ok, iz Kule, idemo do pitanja. Nena Zečević, zanima me zašto mi Batat nije klijao. Pa dobro, misli, Batat je ozbiljna princeza. Ako nije klijao, do sada klijaće. Nemojte oko Batata da se nešto mnogo nervirate, da vam to bude neki stres, zato što on i kad klija u 1. maja, klijao vam je Batat,
Vi imate fantastične sadnice do 15. maja, tako da vama batet nije problem. Samo budite uporni i ostavite ga. Mislim, mi ranije krećemo sa nakljavanjem zato što on zaista nekako ćuti, ne pokreće se, ne ide u jednom pravcu dugo. Ali evo, ni meni nije klijao. Ni meni nije klijao i ja se uopšte ne nerviram oko toga. On će kad donese odluku sam da se javi, da mahne i da da sadnice. Brigit, naša, pozdrav za Sloveniju, sve naši ljudi i sa platforme, naša zajednica zaista je puna predivnih ljudi. Pravo je zadovoljstvo provoditi vreme, evo, svaki dan sa ljudima u različitim našim virtualnim sobama i tu se razmenjuje nevjerojatna energija, iskustvo, podrška. Ljiljana Nedeljković isto, neću sve da spominjem, ali eto, kad vidim neke, kad sam već ušla u chat preko drugog, onda već mogu. Slobodan Savić, dobroveče, da li moram da posjedujem, presađujem rotkvice, nikli su mi u žbunu, ubacivo sam po 3-4 zrna u rupu, ne, ako je 34 ili 34, ne znam šta je ovo. Ako je 34 da, ako je 34 ne, zato što one ostaju po 10. Mogu ostati, mogu i više, ali 10 je optimalno. Dobroveče Luka, dobroveče Dragana, naša Dragana isto. Zoran Zrna, dobroveče najhumanijoj zajednici, ovde se ne uči samo kako uzgojiti voće i povrće, ovo je zajednica koja daje, to sam malo pre rekla, puno više razumevanje, podršku, toleranciju. Ovo je naša Ana, zdravo Ana, da, tako je, i ja se s tim slažem i mislim da je meni generalno lako da izdržim tempo zato što imam ispred sebe, ne iza sebe, zajednicu fantastičnih ljudi, to nisu tek tako neki, kako bih rekla, ljudi koji su tu ušli, to su ljudi sa svojim ličnim životima, ličnim iskustvima, ličnim odabirom i veliki borci, zaista veliki borci za sve humane vrednosti. Ono što se razmenjuje na platformi je pre svega iskustvo, znate koliko je danas vredno iskustvo i koliko je važno da svaki put kada neko recimo uđe i potraži neki savet, jedno su učionice gde odgovaram ja i vrlo često ulaze baštovani da pomognu, recimo kad sam ja na snimanju, kad me nema, na konsultacijama uđu i pomažu svojim iskustvom, što je fantastična jedna energija unutra, ali kada je u pitanju domaćinstvo, zatim boravak, to su sobe u kojima se direktno iskustvo razmenjuje, to je zaista neprocenjivo. A trebalo nam je vremena da dođemo do zajednice takvih ljudi, filtrirali smo puno, ali sada mogu da kažem da je to jedna vanserijska međunarodna zajednica koja povezuje ljude koji imaju tačan kurs kada je u pitanju priroda. I moram da vam kažem da je meni zaista lako kad svaki put kad imam neka iskušenja i kada je nešto teško, uđem unutra i vidim koliko sve ima smisla i koliko je, kako se ohrabrim, kako dobijem energiju, dobijem motivaciju, jer uvek se desi, ali baš uvek se desi da se dobije neka povratna reakcija unutra. I onda kada vidim te međusobne ove interakcije, to je zaista neprocenjivo. Mislim da smo svi zajedno, evo ja se sad obraćam našim članovima zajednice, mislim da smo svi zajedno uspeli da napravimo nesvakidašnju zajednicu koja deluje kao jedno. Mi smo našli zajednički jezik u svemu, nas ljudi dele na 101 način, mi smo uspeli da nađemo zajednički jezik i apsolutno sve mogućnosti, sve ono što potencijalno može da nas podeli, to je eliminisano iz ove zajednice. I to je meni neverovatno. To je zato što su to zreli ljudi koji tačno znaju zašto su tu. Eto. Rasled paradajza mi je bled i slabo napravio, ništa, to je paradajz je divljaner, paradajz je jedno jako biće, mislim, trenutno paradajzi izgledaju kao zaista očerupane kokoške, pa naročito moji, zato što su bili unutra. Mislim, gledam ih po učionici po celi dan, oni su bili unutra i njima nije odgovaralo to što smo morali da ih držimo unutra. Zaista onako imaju spaljene vrhove, reagovali su onako baš tako izgledaju. Evo, drugi dan kako su vani, zalivam ih, jer pazite kad su unutra mi čak nismo mogli njih ni da zalivamo obilno, ne smeš ono kao da ih natapaš. Sad kad su vani, evo počinju polako da se
bude, ali ja moram da ti kažem i onaj najgori mali paradajz koji je sav neki nikakav, znači ono, imaš osjećaj pašće u nesreću u ovom trenutku kad se presadi, on bukne i on poraste. Postoji čak jedna sorta koja nikada ne raste visoko i ta sorta redovno je sadim i ona izgleda ovako potpuno malo, vrlo nema šanse da poraste ni kao sadnica, ali onda kada se dohvati zemlje, odnosno permodela iz zemlje, postaje džin. Uglavnom, paradajzi ne treba da vas brinu zaista, velika su briga patliđani, oni su ozbiljne dive koje reaguju na sve živo i stalno padaju u nesvest, tako da, eto, obratite pažnju samo na njih. Paprike nisu, paprike su, kako bih rekla, neka vrsta vrlo zaista jurišnika i one ne reaguju, emotivno ne reaguju na našu energiju, ali ovo patliđani da. Idemo dalje, znači ne treba tu neki doping ništa, idemo pozdrav Obrenovac, ok, praznik za uši, praznik za uši, ovo ću citirati danas, ovo mora neko da uslika i da mi citira za mladi tim, da se praznik za uši. Dobro, pozdrav iz Šapca, slušamo, ok, ja sam lepa menca, to mi prija da čujem. Dobro, pozdrav iz Novog Sada. Sve divni smo, ok, pitanje možete postaviti, piva vas je ograničio, dobro, on je to već rekao. Valdeta naši sve članovi, pozdrav, koji bi razlog što seme koje sam posadila nije niklo, posadila sam 2 saksije s istim semenom, u jednoj saksiji je niklo, u drugoj nije, u Beogradu posadila sam 1.3. Pa postoji razlog, ako je jedno isto seme, u jednoj saksiji nije niklo, u drugoj jeste, verovatno postoji problem s tom saksijom, možda problem u zalivanju, možda problem u drenaži. Ono što ti savim jeste da pogledaš šta je sa semenima. Znači, jako je bitno vidjeti gde je to seme, da li je nestalo, da li je neko pojeo, da li je loša, kako kažem, drenaža, pa je seme na neki način istrunulo. Sigurno nisu isti uslovi ako je isto seme istog dana posejano, a nije niklo. Nemoj da te to nervira, ponovi setvu, ali moraš prvo da utvrdiš razlog. Zato što imala sam iskustvo s baštovankom koji je sve propadalo, mislim u određenom tipu saksija, zato što je drenaža bila loša, seme se bukvalno skuva. Tako da eto, pozdrav za Ljubljanu, Zagreb, Trešnja. Vesna, dobroveče, imam jedno parče zemlje gde su izlivali vodu iz septičke jame, da li mogu na toj površini postavljati permamodele i to zemljište da prvo očistim, pa savjetujem da očistiš zeolitom prvo to zemljište. Mislim, generalno se mogu postavljati permamodeli, savjetujem da ti možeš odmah da obaviš setvu, prvo ćeš posuti zeolit, dok biljke dođu do tog dela, zeolit će odraditi. Mislim, bilo je i kiša, bilo je svega. Pitanje je kada su oni izlivali septičke jame, da su ljudi rade svašta zaista, ali pospi zeolit, odmah postavi permamodele, odmah obavi setvu, jer biljke dok dođu do toga, zeolit će odraditi svoje. Pozdrav iz Solina svima, pozdrav, ok, idemo dalje. Nije kasno da se posadi krompir na travi, tek smo počeli s krompirom, krompir se sadi do septembra, tako da imaš vremena koliko god hoćeš da sadiš krompir. Irena je povukla poruku, ne znamo zašto mi grašak ne napreduje, pa intenzivira i zalivanje. Mislim da grašak ne može da napreduje brže od ovog. Mi gledamo biljke, imamo neka očekivanja, ali grašak će napredovati kada razvije dubok koren. Permamodeli su takvi, u permamodelima biljke prvo razvijaju dubok koren, pa tek onda buknu i rastu. Ovde je bitno strpljenje, redovno zalivanje. Imali smo hladne noći, imali smo hladni period, tada ništa od biljaka nije moglo da raste. Divno zamajavanje. Ljilja Plavšić, to je isto jedna divna, čudesna divna, Švedske. Naša baštovanka, Katarina je povukla poruku, ok, ne znam šta to znači. Da li je problem by m? Ok,
ovo ne mogu ime da pročitam, ne znam šta znači. Da li je problem ukoliko postavim permamodele sa polurazgrađenim senom u visini od 30 centimetara, bukvalno 30, ja, ja to merim lenjerom, okay? I meni je da, i mogli da predoziram permamodel stajnjakom, imam ga puno. Ovako. Da li je problem? Nije problem. To je idealno sa polurazgrađenim senom. Ne moraš da meriš lenjirom, ali ako ti to odgovara, meri, jer 30 centimetara je to u redu. Polurazgrađeno seno je aktivno seno i to je odlično, već je nahranjeno i ne možeš da predoziraš permamodele generalno ničim. To su živi sistemi, samo se opusti, evo, imaš odlične predispozicije za dobar permamodel. Imaš polurazgrađeno seno i lenjer. Lenjer i to je odlično. Eto, odlično. Evo Nada nam šalje srca. Ljiljana Mili, pozdrav iz Kraljeva. Pozdrav Ljiljo. Čime možemo da zamenimo krompir u projektu za 10 gredica. Ok. U jesenjoj zoni posle njega 15.7. ide visoka, dobro, ne moramo sad da čitamo sve iz projekta. Pa ovako, ako radiš zamene, bilo bi dobro da mi napišeš šta želiš kao zamenu, zato što većina baštovana je izbacila krompir, što je potpuno meni u redu u ovoj sezoni, jer na taj način koristite prostor za paprike, paradajze, patliđane. U ovom slučaju, ako ostaviš kukuruz visoku boraniju, možeš da ubaciš paprike, patliđan, nisku boraniju, cveklu, odlična kombinacija, ili možeš odmah čak da ideš bez visoka boranija, ti svakako tu. Možeš da ideš sa kombinacijom koja sledi nakon. Znači, ja savjetujem da se ovde donese odluka da mi napišeš recimo šta bi ti htela dalje. Jer teoretski, ako izbaciš krompir, odmah ideš na smenu kultura. Ono što ti ide za jesenju zonu. I to što ide za jesenju zonu ti ostaje tu i ti na taj način bukvalno ništa nećeš poremetiti sebi za dalje. Ali nemoj da te buni to što će se bilo šta poremetiti za dalje. Ovo je zoniran projekat. Dakle, ti završavaš zimskom, svakako ćeš završiti zimskom zonom, makar stavila paprike, patliđane, nisku boraniju, mislim, ti ćeš svakako završiti zimskom zonom i u rotaciji nećeš ništa izgubiti. To je mnogo bitno. Znači, ta rotacija je urađena za narednu sezonu i tebi je potpuno svejedno. Tako da, eto, imaš dve opcije. Dobroveče. Nina Boldrik, dobroveče. Ako vam ne pročitam baš tačno ime, ne zamerite. Da li je live dostupan na drugim kontinentima? Dostupan je. Smo na YouTube-u. Luka, februarski rasadnik, da li je ovo Luka sa 14 godina ili onaj drugi Luka koji nam je pisao, ne znam. Februarski rasadnik i nikovi, krenuli su oni pravi listovi i sadnica ima miris onako kao da je u bašti, ali malo duže, već su pikirani, je li to okej? Aha, baš lep opis. Sadnica miriše kao da je u bašti. Da, to je potpuno u redu. Znači, oni su već zreli. Oni su već zreli za presadnju. Mi uveliko presađujemo februarski rasadnik. Misliš na paradajz, verovatno on ima miris. Da, to je potpuno u redu. Znači da su sadnice zdrave. Idemo dalje. Da li su virusi sistemska oboljenja prenose semenom, konkretno za tikvenjače? Prošle sezone mi je mozaik virus uništio bundeve, neka preventiva, savjet, imamo epizodu mozaik virusu. Postoji jedna, ne prenosi se semenom, već postoje sorte koje su im sklone. To nije isto, recimo kada su u pitanju tikvice romanesco, one striped tikvice su im baš sklone. Kada je u pitanju virus je samo znak pada imuniteta biljke, nije nikakav neki veliki problem, tako da u ovom slučaju je potrebno samo da se biljka dobro hrani. Jednostavno, sve je u prevenciji. Oko nas je puno virusa i jedina prevencija jeste da mi radimo na svom imunitetu. Kada se radi
na imunitetu biljke, onda će ta biljka prosto da se izvuče i da ojača. Mozaik virus je čest kod tikvica i javlja se kod tomatila, se javio u mojoj bašti, javi se kod nekih vrsta pasulja, ali on zaista nije neki veliki problem. Tako da mozaik, ja kad slušam o mozaik virusu tako iz nekih drugih izvora, ja se čudim zato što mislim mozaik virus ne napravi neki veliki problem, to je jestivo i te tikvice su jestive. Dakle, dobra ishrana, samo kod tikvica recimo pepeo, đubrivo od kvasca i to će biti sve u redu. I mislim ako možeš izbegni tu sortu koja je sklona. Dobro veče, dobro idemo dalje. Zemlja se stvrdnula u modelima, da li da prskam pumpom vodu svaki dan. Pa dobro, to je zato što si verovatno koristio ili koristila, pošto je ovde šifrovano ime, glinu. Sada, dok te biljke probiju, treba kvasiti stalno to i onda će biljke probiti i to će biti u redu. Kada biljke probiju, onda se samo malčira, nećeš imati taj problem. Dakle, nemoj da misliš da ćeš imati stalno taj problem. Sada samo prskaj, jer mi smo imali sneg, videli ste, sneg, baš sneg, znači ono pravi sneg. Znate kako, ovo je smešno, napravit ću malo digresiju, ovo je smešno zato što kada su najavljivali sneg, a to je bilo ono kao susnežica neka će se desiti kod mene, i ja sam shvatila da oni koji sad rade te prognoze, nemojte da mi zamerite zaista, ali ja mislim da oni izađu van, vide kakvo je vreme, pa napišu kako će vreme biti, zato što mislim niko ništa tu nije pogodio. Jer kod nas ne da je bio sneg, znači apsolutno je bilo neprohodno. To je takav bio sneg da je sa susednog imanja mi imamo mi se organizujemo kako će se očistiti to, mislim, ne možeš uopšte da se pokreneš, ne možeš nikuda. Trebalo je 2 sata da se očisti samo jedan deo puta, to je naš komšija Draško koji izađe traktorom, on je nama momak za sve, očisti traktorom, put 2 sata mu je trebalo. To su bili smetovi i onda sam se ja smejala, ja sam sve vreme govorila kao ma ne, pa sneg u aprilu, pa to su babine huke, pa to je ništa. A onda mi je sneg rekao, kažeš baba, ajde vidimo šta baba može sad da radi. Tako da je to bio sneg. To je bilo strašno. Ovo, vraćam se na ovu pumpu, znači nakon snega nam je granulo sunce, prži, evo videli ste epizodu danas, ono je bilo baš teško i sada će sve to da zakori. Svako ko je koristio glinu imaće koricu. Nemojte da vas brine, samo budite uporni, ne morate celi peramod, samo zalivajte to dok ne probiju biljke. Kad probiju, navučete seno i nikakav problem nemate. Idemo dalje. Da li kao aktivator može se koristiti kombuhan? Da. Tečnost koja je previše stajala pa postala previše kisela. 1 litra u 10 litara vode. Može da se koristi kombuha. Ovo govorim onima koji slušaju. Vi koji slušate, ovo vam je čista ljubav, pure love, što čitam pitanje. Na visokim gredicama koji je razmak najbolji između povrća, inače da li ide po 3 zrna semena u svaku rupu? Valentina, ovo je pitanje za predavanje. Na svim gredicama ide isti razmak kao što je predviđeno. Imamo epizodu recimo idealan razmak među biljkama, tu možeš sve razmake da vidiš jer tabele koje imamo nisu vam dostupne, kada je u pitanju da li ide po 3 zrna semena u svaku rupu, pa mislim u zavisnosti od toga koja je kultura, tako da ne ide 3, negde ide 3, negde 2, negde 1, tikvice idu 2 pa ostaje 1, kukuruz ide 2, pa može potencijalno ostati 2, ali 1. Znači ovo je mnogo široka tema, pa bilo bi dobro dok traje live i do piva dopušta pitanja, da napišeš na šta misliš, ali imaš epizodu. Znači, isto je sve. Peramodeli, zemljane gredice, uzvišene gredice, kad se postavlja motivaciona biobašta, razmaci su isti. Nema nikakve razlike. Sve kako sam rekla u vodičima ćete raditi, ako je to pitanje. Draga Biljka, dragi baštovani, mogu li dobiti kontakt žene koja masline prska preparatima od biljaka po tvojim uputima?
pa možda će se neko javiti sada. Ja nemam, niti mogu da. Aha, su ostalo 2 perma modela ostala u maslinjaku, ostale. Aha, razumem. Znači, permamodeli su u maslinjaku, pa želiš da ih prskaš po mojim uputstvima. Oni prskaju jednako, kao što se prskaju svi voćke, samo što se koriste drugačiji preparati, jer oni koji uzgajaju masline nemaju preslicu i uglavnom je gorki pelin. Dakle, rade zamenu. Ne prošli, preprošli live se bavio ovim, koliko se sećam, a foto pamtim, treba bi da se sećam. I tu sam dala alternativu, jer tu su baš Podgoričanke pitale, a one su na toj klimi, jel, alternativa je bršljan, koga imate na svakako uzgaja masline ima i bršljan u okruženju i lovor kao insekticid. Tako da, eto, a možda će se neko javiti, neko bi morao da se javi. Ja generalno, mislim, apsolutno se ne dele kontakti, kod nas su kontakti zaštićeni, mi smo u skladu sa zakonom o zaštiti podataka, imamo sve mere, tako da se kontakti ne mogu deliti, ali ja ne mogu, mislim, ja mogu da dopustim, ne da dopustim, ne traži niko dopuštenje, a može neko ovde da se poveže s tobom. Luka, ćao Luka, 14 godina, divno. Luka je ponovo s nama i stalno je s nama i ponovit ću, Luka ima 14 godina i divan je baštovan. Divna biljka, eto, divna sam. Imam dva pitanja, ok, da li mogu od slane surutke u kojoj se čuva prevreli sir da pravim aktivator? Da, možeš. I da li mogu da koristim tečna đubriva NIK od prošlog leta? Da, možeš. Oni, zapravo tečna đubriva čak i nemaju rok trajanja. Dobro, idemo dalje, pozdrav, imamo pozdrav, problem sa krticama, ako imaš problem sa krticama, imamo epizodu, odnosno kratki video kako odbiti krtice. Mada i one odu kad počnemo malo da lupamo, razmisli, odnosno proveri da li imaš problem s krticama i voluharicama. Da li fermentisana preslica i gorki pelin mogu bez razblaženja vodom na milice? Da, mogu, bez problema. Lep pozdrav, dobro. Može li pepeo na permamodele sa krompirom u monokulturi na svaka 10 dana? Ne, pepeo ne ide na krompir, patliđan i paradajz. Koje gnojivo najbolje je za balkon biobaštu? Pa za balkon biobaštu može bilo koje tekuće biljno đubrivo, ukoliko komšije to dopuštaju. Ako komšije to, jer tekuće biljna đubriva su zapravo, najveći problem je to što imaju karakterističan miris. Tako da za balkon biobaštu se ne savetuje kao dohrana tekuće biljna đubriva, već imamo playlistu tečnosti za zalivanje, tako da savetujem da to pogledaš, a svi vi koji imate projekat bašte, dakle projekat Balkon bio bašta, dobili ste bonus 1 i bonus 2 i u bonus 2 mislim da se nalaze upravo ishrana biljaka na balkonu. Tu imamo svašta preparate, način ishrane, tako da svašta je tu u tim bonusima, ali tu se nalazi dohrana. Tako da eto, za sve vas koji biste možda postavili to pitanje. Tu možeš da izabereš kvasac koji je idealan za balkone, recimo, zato što nema karakterističan miris, zatim pa čak i šećerna voda je jako dobra dohrana, ali uglavnom vidjet ćeš u toj playlisti. Draga, imam pitanje, raštan je procvetao, kako da mu uhvatim seme? Pa treba da ga ostaviš da cveta i onda kada tamo u avgustu napravi kapsu, imamo epizodu o tome. Mislim, zapravo, kako da vam kažem, sve što postoji ja sam smislila i mi smo snimili. On će napraviti male čaurice i unutra se nalazi seme. Seme mora da bude crno kada se uzme, ali imaš još dug put do toga. Svi koji ste na platformi, pogledajte lekciju 8. U lekciji 8 se bavimo semenarstvom i bankom semena. Ja odmah rešavam 2 muve jednim udarcem, da se ne ponavlja pitanje. Draga, vidiš šta da radim sa crnim bubama koje skaču, zovu se buhači, imamo kratki video, preparat
od Sremuša, može se koristi beli luk protiv buhača. Pa mislim, ako ne napadaju biljke, nemoj ništa da radiš. Mislim, kako da vam kažem, nemojte da reagujete na svaku bubu, pratite malo, sad se sve probudilo, sad je malo je suludo ulaziti u nekakvo stanje panike, zato što sve živo je budno i sve živo treba da se probudi, sve živo treba da jede i sve živo se razmnožava i traži pravi gnezdo. I ne trebate vi sada da budete u panici zbog toga. Najvažnija stvar je da samo pratite vaše biljke, da on ko jede vaše biljke, koliko one mogu da izdrže. Mi smo vežbali za ovo. Mi smo se spremali za predatorski lanac. Zato smo decembra krenuli sa presadom, pa jak koren, jaka biljka, čvrsta biljka. Pogledajte oni koliki su kupusi koje sada ubacujemo. Dakle, oni bi trebalo da izdrže to što je i gricka. A s druge strane, ako ništa ne želi da gricka vašu biljku, ona nije deo ekosistema i treba da se to bi trebalo da vas zabrine, mene bi zabrinulo da niko neće da jede moje biljke. Prema tome, ovo su buhači, imamo rešenje, ali neka skaču, ako ne diraju biljke, nek skaču. Luka nas pita koje tečno đubrivo mogu da koristim na bazi azota, kopriva, detelina, bagrem. Eto, to je nešto što se nalazi u okruženju. Imamo kompletnu jednu listu biljaka koje su izvor azota i koji se mogu koristiti na platformi, ali ovo je nešto što je uobičajeno sada. Mišakinja isto. Mislim, ima ih puno da se sad oko toga ne zadržavam. Idemo dalje. Imam plan za kontinent kad se seje mirođija, pa ona je bila deo rasadnika. Da, u aprilu piše presadnja. Imamo deo u rasadnicima koji se zove začinske biljke, pa onda se tu poseje ono što je ljudima potrebno. Generalno mirođija, odnosno kopar može da ide u direktnoj setvi, ne mora da ide kao rasadnik. U martu se sejala mirođija, imali smo i ranije u februaru, februarski rasadnik podrazumeva onaj deo sa začinskim biljkama koji uglavnom, ne u martu, kontinent nije imao rasadnike u martu, izvini, u februaru se sejao, dok se ja prebacim, pošto imamo 3 klimatske zone, postoji onaj deo sa začinskim biljkama. E sad, tu postoji opcija da se poseje bilo koja začinska biljka, ja sam navela neke od tih začinskih biljaka i dajem informaciju o tome kako se seju. Znači, februarski rasadnik. Ali direktna setva sada. Ako nemaš presadu, ništa. Samo ubaciš tu gde imaš projekat za kontinent u gnezdo po 5-6 zrna i to je sve. I ti si rešila problem. Kornelija, pozdrav, ja sam na primorju, vrime mi je za ubacivati sadnice paprika i belancana, znači patliđana. One su mi otužne, imaju neki sitni treći listić, da li ih sve jedno ubacim u permodele ili... Pa mislim, ne moraš da žuriš sa tim ako su male. Vi ste počeli sa ubacivanjem, na primjer, od 1.4., ali ja sam naglasila zaista više puta u nedeljniku, pogledajte dugoročne prognoze. Mi imamo oficijalne rokove. Oficijalni rok je 1.4., ali taj oficijalni rok podrazumeva ne sad nužno ubacivanje, jer nekada nama klimatski uslovi ne dopuštaju. Recimo, prošle godine kontinent nije mogao gotovo čitav maj da ubacuje presadu, zato što nam klimatski uslovi nisu dozvoljavali. Tako da ti slobodno možeš s ovim da sačekaš malo i nema veze što su male, nije to sad problem. Problem je što može da se desi neka bura i te male ne mogu to da izdrže, tako da savjetujem da od 15.4. počneš sa prebacivanjem. Mira, naša Mira Ostojić, ćao Miro. Luka je povukao poruku, ok, danas sam kuvala insekticid od maslačka, mogu li osušiti sveže listove maslačka da bi posle, naravno, savjetujem da se to uradi. Posadila sam krompir prema modelu, prevela sam velika je vlaga, to ne smeta krompiru, ne, krompir voli vlagu i treba da se zaliva obilno jednom nedeljno da bi što pre klijao, jer krompir neće klijati ako ne zalivate prema modelu i onda kasni i onda imamo problem. Mislim, nemamo problem, ali vama je problem što kasni. Idemo nazad, samo da vidim. Ja sam nešto kliknula pa sam pobegla. Da vidimo gde sam stala. Veliki pozdrav, ok.
Krenuo je luk kod samo da ja vratim nazad, da ne preskočim neko pitanje, sad sam se zainatila, insekticid, okej, vratila sam se zato što me nešto pomeri me sa mesta. Ovako, da li može umesto visoke boranije sa krompirom u grmu vigne da štite krompir od zlatica? Mogu, slobodno možeš da ih poseješ, ali vigne su malo komplikovanije, mnogo su spore. Savjetujem da napraviš presadu jer one zaista znaju da se, kako bih rekla, ne pomeraju dugo sa mesta i onda odjednom buknu, tako da se bojim da će ti one malo kasniti. Realno mogu, ali one su poprilični namćori i onda kada odluče da krenu, onda zaista krenu intenzivno, ali dugo znaju da se ne pomeraju ni u kom smeru, tako da eto, ne znam koliko će u tom smislu kasniti kad je u pitanju zaštita krompira. Posadila sam krompir pre svih ovih kiša i sad kad podignem i proverim vidim buđ, ne smeta ništa to. Buđ je živo biće. Kada su u pitanju permamodeli, oni su živi sistemi. Kada se pojave gljivice, kada se pojavi buđ, ona vam samo pokazuje da je to živi sistem. Možete ovako da zamislite da je buđ zapravo otelovljenje života u permamodelu. Nešto što možete da vidite. Nas su učili da je buđ problem i da je ako ti nešto buđavo jer treba da se baci, što zaista nije tačno i nije uvek tačno i uče nas kada uđete na internet, onda tu možete svašta da nađete kada je u pitanju, ali u ovom slučaju ne treba da te brine, jer zaista to je samo živi sistem. Neće istrunuti ništa, samo će sve jako dobro da rodi, jer bez mikroorganizama nema kompostiranja, nema razlaganja, nema života. Kako se hrane biljke? Biljke se hrane životom u predalu korena. Dakle, nema života ako nema tih bića koje nas toliko plaše. Mnogo važno da se toga oslobađamo, zaista. Idemo dalje, koliko mogu da očekujem krompir koji nije baš najbolje naklio, klijaće i da li će imati čudan ukus. Ako ima mnogo stajskog, neće imati čudan ukus, ovo nisam čula do sad i nije mi se desilo. Klijaće unutra, ako nije dobro klijao, klijaće tu, malo će zakasniti, ali u redu je i to je u redu, mislim, samo zaliva intenzivno. Dobili smo pozdrav, naša Sada nas pozdravlja iz Primorja, sa Primorja, dobro večer, Ljiljana Dramlić. Eto, Ljiljana je pričala na jednoj od tih tribina o puževima, jako dobro savjetujem da pogledate. Milena, pomaže Bog, samo da pitam, pošto nema sena da se kupi u okolini, napravila sam samo jedan permamodel, skoro sam počela da vas gledam, šta mogu da uradim? Pa počeli da kosiš. Počeli smo da kosimo, dakle trava raste, nakon ovih padavina imamo intenzivan rast trave, pokosiš, osušiš za 2 dana na ovom suncu i dobiješ seno. To je to. I sve stigneš da poseješ. Ok, idemo, pozdrav Kraljice. Imam veliku količinu čokolade sa šljivama, što možete im da se... Jer ovo šala. Šta mislite, Roša? Nije. Ajde, ovako ćemo da shvatimo ozbiljno. Pa mislim, čokolada može da se iskoristi kao aktivator, zato što u sebi ima kakao, sigurno ima naravno i maslac, šta sve ide u čokoladu, ima šećer, rastopiš je u 10 litara vode i napraviš aktivatore. Mislim, kako kažem, čokolada, ako se jede, onda je zdrava i za biljke. Jako je bitno da sve što možemo da iskoristimo, a ovo deluje kao dobar aktivator. I obradovaće se, kišne gliste će biti srećne. Dobro veče, da li moram da presadim rotkvice? Ponavlja se pitanje. Eto, Pivo je bio u pravu. Pivo je bio u pravu. Mi smo se ubeđivali da li se ponavljaju pitanja ili on meni ubacuje. Sad se on smeje. Sad sam ja u pravu. Zato što sam ga napao. Rekla sam da on meni ubacuje stalno da ne prati
i da on meni ubacio stalno neka pitanja na koja sam ja dala odgovore, a evo, je bio u pravu. Pozdrav iz Zemuna. Znači, na ovo pitanje sam odgovorila, ne pratite na lajvu. Pozdrav, ponovo Biljo, nismo se razumeli, ja imam kompletnu presadu iz decembarskog rasadnika, posadila sam i kupus i salatu, šta mogu još da posadim? Pa, pa možeš da posadiš od kupusarica. Aha, imaš samo kupusarice i salatu, pa ne, ja i dalje ne razumem ovo pitanje, zato što nakon decembarskog rasadnika, mi smo imali januarski blitva cvekla, anske jagode, ajde sad ne pričam grašak i to sad već nije ni tema, s tim si zakasnila. Imali smo februarski rasadnik, ne samo kupusarice, ti tu imaš celere, praziluk, koji moraju ići, jel, cvekla kao sadnica i naravno februarski rasadnik, paradajz, paprike, eto, tu se nismo razumeli, jer u decembarskom rasadniku ti fali dosta toga. Znači, možeš da vidiš epizode setva februarskog rasa i sve možeš da poseješ. Ako je pitanje šta još možeš da poseješ, sve možeš da poseješ, pa i februarski rasadnik, gde su paradajz, patličani, paprike i to se može posejati. Bolje je nego da nemate presadu. Znači, ne kasniš ni sa čim. Idemo, da li mogu da koristim kao aktivator kuhinjski otpad koji je fermentisao 3 meseca zajedno sa šećerom i vodom. Razblažujem ga na litar vode i 1 kašika enzima. Da, možeš, naravno. Toskanski kelj je u pitanju, on ne bi trebao da procveta, toskanski kelj. Tu se verovatno desilo nešto, u pitanju ono pitanje na početku gde je njoj lisnati kelj procvetao, ne bi trebalo, kao presada. On zaista retko, verovatno se desilo nešto u prethodnoj generaciji, neko ukrštanje, iako se kupusarice zaista teško ukrštaju, ali sigurno nije dobar izvor. Sad ja savjetujem da ga ponovo poseješ sada i on će stići. Imam nekoliko procvetalih daikona u vrtu, namere da ostavim seme, trebali mi ih nekako vezati, zaštititi, dohranjivati do uzimanja semena. Oni su na poziciji gde sad treba ići paradajz. Ne smetaju oni paradajzu, možeš da staviš paradajz pored, daikon ostaje na istom mestu gde planiram paradajz, ne treba nikakvu poseban tretman, jer to su rotkve, može da se veže naravno, zato što će ona teška, padaće sa jedne i sa druge strane, ali evo imaš dobru, na kraju krajeva i kombinaciju, zato što se oni međusobno podržavaju i štite, a kad procveta rotkva, štiti paradajz i obrnuto, tako da eto, dobra je kombinacija. Što se dohrane tiče, svaka materinska biljka se posebno hrani, posebno zaliva, dohranjuje povremeno na 15 dana, jer ona treba da bude onako maza, ona treba da da seme, tako da eto, imamo, Nado, šta si povukla? Poruka je povučena, nešto je Nada povukla, hajde što ostali povlače, ali šta si povukla? Sad je to za mene enigma. Šaljem veliki pozdrav, jao, koliko srca sam dobila ovde, smo dobili. Da li je kasno da se sada seje paradajz, paprika, to sam odgovorila, nije kasno, nemojte bez presade u sezonu, sada sve brzo raste, brzo niče, mala biljka se brzo prima, kasniće naravno, nećete sada da ubacite, ali opet vam kažem, nemojte sad da imate ograničenje tipa ti rokovi 1.5. ako ne ubacim paradajz, jer moj komšija ubacio paradajz, ja neću imati paradajz. To nije tačno. Znači, do 15. jula se ubacuju paradajzi, ja sam čak i kasnije ubacivala. Znate kako ja stalno testiram te granice, dokle ide šta, i čak sam 1. avgusta ubacivala paradajz i on stigne za berbu, ali samo prve etaže mu pocrvene, ostalo ne, ali imamo načine kako da nam se zrevaju paradajzi. Znači, samo setva i to je to. I sad sve se seje kao aprilska presada, sve niče vani, sve je u idealnim uslovima, odlično raste, nema puno problema. Imate jako mnogo tih tradicionalnih načina setve pod motiku. Oni to se rade sada. Setva pod motiku podrazumeva vani i to sada.
Pozdrav iz Obrenovca. Pomogni mi zašto mi je kineski kupus u rasadu procvetao. Zato što njemu nije vreme sada. Ne postoji kalendar u kome stoji da kineski kupus sada sejemo. Znači, kineski kupus se seje u julskom rasadniku, čak može kasnije da se seje, zato što on procveta kod visokih temperatura. I ja se uvek začudim, ne govorim sad tebi, ali mi čak imamo na platformi gde mi ljudi izbacuju rasadnike gde su im procvetali pakčo i kineski kupus i ja se uvek iznova začudim otkud oni tu, zato što oni nisu, trudila sam se da budem vrlo precizna kada su u pitanju ti kalendari. Znači, njemu nije vreme, savjetujem ili da ih pojedeš ili da ih ubaciš negde gde ćeš od njih da uzmeš seme, na taj način uzmeš puno semena, potencijalno razmeniš, prodaš seme i na taj način ništa nije ubudale otišlo, nego je se na kraju ispostavilo da je dobro za tebe. Jer seme mu je i nedostupno i skupo i eto tako, u slobodno vreme pravim vam biznis plan. Idemo dalje. Koliko najviše dinje lubenica može da mi stane na jedan školski PM i koje biljke da ubacim da se vrste ne ukrste? Pa ako ćeš različite dinje, ti moraš ručno da ih oprašiš, inače će se ukrstiti, ne postoji mogućnost da na jednom modelu ti se ne ukrste dinje. Ali kod čuvanja semena mnogo je važno da ti samo uđeš, što ti je ručno oprašivanje koje je prikazano na tikvicama, princip je isti, samo što su manji cvetovi, pa je malo teže, ali je sve to funkcionalno, isto je i sa lubenicama, može da se stane dosta, jer one idu, jedan red lubenica, jedan red dinja, idu na 60 cm po 2 komada, može i manje naravno, ako ćeš ih pincirati po jedan, ali eto može po 2 bez problema, nisu to jake loze, one duge loze koje mogu da zaista naprave nekakav kuršus, one samo izađe iz prvog modela i stane ti na 60 cm. Ok? Dobro, veliki pozdrav za našu Nadu, veliki pozdrav za Nadu. Znači, imaš stare sorte, ručno oprašivanje. Idemo dalje, samo da vas pozdravim, zadovoljstvo vas dobro, mislim, hvala. Iz Frankfurta imamo od Sneže pozdrav, pa to je naša Snježana, jel? Juče sam ušao u baštu, iznenadio sam se, nikli su mi rotkvici, krenuo je luk. Bravo Luka, to je naš Luka. Luka ima više luka, pa bi morali da ti damo luka 14. Baš divno što ti je nikao. Mislim, ja sam fascinirana zaista da Luka je mlad, ima 14 godina i već je baštovan i zaista ozbiljno shvata sve ovo i ja moram da ti kažem da si u velikoj prednosti u odnosu na svoju generaciju, u odnosu na sve odrasle ljude koji ne shvataju ozbiljno baštovanstvo i ozbiljno trenutak u kome se redovno nalazimo. Nije ovaj sad kao neki politički trenutak drugačiji. Uvek smo mi u takvom trenutku. Ja zaista ne pamtim svoj život bez nekakvih tenzija u okruženju. Mislim, uvek živimo kad smo u regionu, mi smo non stop nekim tenzijama, jel? I otkad ja postojim, otkad znam za sebe, znam za tenzije u regionu, ali znate, pitanje je šta mi preduzimamo po tom pitanju. Šta preduzima prosečan čovek kada ga stalno neko, kako bih rekla, stalno neko preti, stalno ga ucenjuje, stalno brine, hoće biti ovoga, hoće nestati nešto. Šta prosečan čovek preduzima po tom pitanju? Često pišemo o tom u nedeljnicima, jer mnogo je važno da znate da vi imate moć nad tim. Mene ništa posebno ne uzrujava. Ja za nekakve, kako bih rekla, političke tenzije saznam 7 dana kasnije da su se desile zato što ne ulazim na društvene mreže. Sve to vode timovi. Ali šta ti preduzimaš, čoveče, da ti sprečiš da te to stalno uzrujava i stalno dovodi u osjećanje zabrinutosti, jer nije tu samo da se tu nalaziš ti, nalazi se porodica, uvek ljudi stavljaju decu, neće biti ovog, neće biti onog. Hajde da vidimo koliko poznajete divlje biljke, koliko poznajete prirodu. Postoje toliko divnih načina da sada naučite sve to, da ja sam jednom počela, ja sam došla iz grada, ja ništa nisam znala kad sam došla i onda malo pitaš te babe po selu,
moje babe Mapetovce a opet mislim, kako bih rekla, u eri interneta danas ne moraš više nikog da pitaš, dovoljno su ti 2 prstića da ukucaš nekoliko termina i da dobiješ informacije. Mnogo je važno da učite gde se nalazi brašno, gde se nalazi lek, jer mislim ništa to nije u marketima, nas su naučili da su zalihe u marketima, dobijate mailove u kojima se to piše. Zaista naučili su nas da je sve što nam treba u marketu, odvukli su nas u tom pravcu i nakon toga mi smo potpuno nemoćni. Sasvim je normalno da je danas prosečan čovek nemoćan. Ali evo vidite, imamo situaciju u kojoj mladi ljudi to razumeju i sve više mladih ljudi razume koliko je važno da se savladaju tehnike proizvodnje hrane. Jer zašto vam to govorim? Zato što imate moć nad tim. Imate moć da pokrenete, ko kaže da mora da bude lako, ima puževe, ima svega, sve živo nas napada, ali svi beremo. I pored toga mi beremo, i pored toga imamo obilne berbe. Tako da, eto, ja bih volela i da ovi, evo, konkretno, kada se pojave ovako mladi ljudi, da oni budu motivacije svima, da odu nekako u pravcu poštovanstva, jer mislim da jednom treba da se lupi šakom u stolicu i kaže, sad je bilo dosta. Dosta, ćeš ti meni stalno da pretiš nekim, stalno moram da zavisim od nekog, stalno moram da jedem neku bljutavu hranu i da me niko ne pita da li mi se ta hrana sviđa ili mi se ne sviđa. Uglavnom, ajde da ja ne dižem revoluciju ovdje, sklona sam tome. Idemo dalje. Da li ne mogu od sitne dece da se uključim odmah, vreme uspavljivanja? Aha, evo uspavanka, ja odlično uspavljam decu, možeš samo da ih priključiš i ja ću ih uspavati. Uspavljam i odrasle i decu po potrebi. Ne znam, nisam vam pričala, evo sad ćemo uraditi jedan kratak diskurs. Kako sam bila u nekoj poseti, tu je bilo mnogo dece, malih beba i s obzirom da ne znam, ja uspavljam i životinje i ne znam, i biljke i tako pevam uspavanke, meni su davali jednu po jednu bebu da odem u sobu i da ih uspavam. Ja sam 8 beba uspavala, mislim nisu sve bebe bile i onda sam izašla i rekla ko je sad na redu. Tako da ja imam sklonost da uspavljam ljude. Tako da eto, ako ste trenutno na live-u, možda vas i uspavam na kraju. Pozdrav svima iz Zagreba, ok, dobro. Hvala ti. Idemo, ovo su pozdravi, da ne čitam baš kao pozdrave sve, ali jako sam srećna što vas je puno i svaki vaš jako lepa poruka zaista utiče na sve nas i drago mi je što mogu da ih vidim, jer Piva mi samo izbacuje pitanja, ovo ništa ne vidim, a krasnih li ljudi ovde, Pivo, ja ništa ovo ne vidim. Dobroveče, kasnim s presadama, papriku sam tek posejala prošli tjedan, jel to prekasno? Nije, malo pre sam odgovorila. Evo, Mira naša Ostojić, Biljo, sad će Jelena reći, eto rekla sam ti da Bilja govori 4 godine da ne kasniš, Bilja govori stalno da nema kašnjenja. Bilja je ekspert u modelu, u kreiranju modela koji će dati alternativu. I kad kažem da je kraj, kad sviram kraj, tada je stvarno kraj. Kada kažem zimska bašta se postavlja dotad, nakon toga kasnite, tad je stvarno kraj, ali uvek postoji način i uvek postoji nešto što... Drago mi Miru da si s nama, Mira je s nama jako dugo, 4 godine, vrhunska baštovanka, jednog dana će nam doći valjda na live da priča o svom iskustvu sa puževima. Draga Biljo, mogu li da iskoristim procvetale zumbule? Da, možeš, oni su resurs za magnezijum. To mi je trenutni resurs, pa bi mogla... Da, odlično. Sve što imaš, to je tvoj resurs. Oni su resurs za magnezijum i odlično, recimo idealno za paprike. Naša Katarina iz Skoplja, da li je dobro sada posađene kupusarice posuti pepelom kao zaštita od buba? Da, dobro je, odlično, to je ona metoda gde se posipaju zbog stenica. Stenice. Ne, ovog puta stvarno im ne dam kupusarice. Eto, ovog puta ćemo se zainatiti i sve sam učinila da uradim na vreme kako bih mogla da im se posvetim i ostavljene su sve zaštite u bašti i ostavljene repe, rotke, sve što je moglo da cveta, sve im, azijski salati, tako da hajde da vidimo od čega smo ove godine. Nadin Kutak je kao babin špajz. Jeste,
Jest. Tako je, da, police pune. Tačno je, ja sam tražila pravi termin, meni je kao neka antikvarnica, zato što ona jeste kao neka hodajuća antikvarnica, svega lepog, najviše onako divne jedne patine. Pozdrav iz Slovenije, okej, pozdrav. Biljo, pozdrav, platforma tu, pratimo se svi, evo vidim, svi su ovde. To je podrška. Kad vam platforma kompletno dođe, znači mi imamo 1250 ljudi, ne mogu svi da dođu naravno, ali najveći broj baštovana je ovde večeras i oni ostanu do kraja, isprate sve. Kakva je to podrška? Mislim, ne ostajem sam, i uvek su takvi, ali uvek. Kad god sam držala predavanja, recimo, držimo predavanja ne znam, držali smo za Makedonce, ako se sećate predavanja, i to su predavanja na Zoomu. Oni su to predavanje već videli, 100 ljudi dođe da podrži predavanje sa Makedonijom. To je pun kapacitet jednog Zooma. Svi dođu, ostavljaju svoje i dođu da podrže mene dok pričam. Tako da, mislim, kažem, mi smo platforma i zaista velikih ljudi. Idemo dalje. Ok, aha, dobro, na dobrom sam mestu. Eto, pozdrav iz Gorice. Od Velike Gorice. Da li presadice u žardinjerima mogu prerasti? Ne mogu prerasti presade, nemojte time da se bavite. To je još jedna od zabluda. Da li mogu saditi krompir na orahovom lišću? Naravno, odlična kombinacija. Dobroveče Biljo, imam projekat 18 gredice, radim trenutno na njemu, ali zanima me da bih mogla iskoristiti ogradu od 6 metara dužine da tu posadim dinje i lubenice, da se penju po njoj. Naravno da možeš, apsolutno preporučujem to, ali evo, možeš tu i da kombinuješ, možeš krastavce, kombinacije, to je 6 metara, može tu svašta da stane, ali evo, ako su dinje i lubenice, da, ali ako su krupne lubenice, savjetujem, morat ćeš da im stavljaš kao nekakve korpice, da plodovi ne padnu. Luka, jel rasadnici koji pripadaju crvenoj zoni mogu celu noć napolje? Da, mogu, ali imamo sada još jedan kritičan period, mislim da je četvrtak. Evo ga, postavio mi je granicu piva. Evo ga, ko je gazda kuće? Idemo, dobro, ja imam puno pitanja. Znači, može da ostaje vani, ali obrati pažnju na prognozu, zato što imamo neki pad. Ja mislim da se taj pad očekuje u četvrtak ujutru, sreda na četvrtak, i mislim da idemo do nule. Ali ako je to na balkonima, ne može da se desi neki problem. Moja ostaje na balkonu, nema više unošenja, to nema šanse. Inače, posejala sam jedan deo aprilskih rasadnika, videli ste danas epizodu, sideratno cveće vani, sideratno cveće u saksijama. Ponovo sam posejala blitvu, trajni spanać, blitvu u boji, jer mi to nedostaje. Ove sezone pravim posebnu gredicu. Ja moram to da vam kažem, posebna gredica koja će biti spanać gredica. Znači, spanać i neven. Eto, to sam zamislila da bude ono kao boje zelena i narančasta, žuta. I tu će biti sve vrste spanaća, azijski spanać, malbar crveni, malbar zeleni, evo imamo i crvenu, novozelandski trajni spanać, ovaj naš obični spanać, imam spanać koji se dobila od Nade, tako da eto, to će biti onako vrlo zanimljivo, zanimljiva jedna gredica koju vama preporučujem. Idemo dalje, mislim, koju ćete videti već. Može celu noć sve, ok, idemo sada, Tragerina, pozdrav, ok, Zagreba. Može li se, iz Varaždina pozdrav, može li se svake godine saditi kultura na istom mestu? Naprimjer, može li se paradajz da, može, paradajz naročito može na istom mestu, kada se uzgaju permamodelima sve se može na istom mestu, zato što permamodeli anuliraju plodored i oni su nastali pre svega zato što baštovane strašno zbunjuje plodored i oni se nekako, kako bih rekla, u tome izgube. Jer znate šta je problem? Problem ima više
problema. Prvi problem je to što ljudi ne znaju dobro da iskombinuju biljke, a drugi problem je to što i kad dobro iskombinuju biljke zaglave nakon toga, ne znaju kako dalje da idu i onda su tu nastali i permamodeli koji vam obezbeđuju da anulirate plodored. Paradajz generalno voli da raste na istom mestu, jednako i krompir. Idemo dalje, pozdrav iz Niša, posejala sam kupus, sorta varaždinski kupus, kasna sorta, sadnice su lepe, dobro napreduju, interesuje me ništa posadiš kupus. Da, on će napraviti glavice, jedino smena kultura će se malo razlikovati zato što je on duže vegetacije od ditmara, ali imaćeš sasvim normalan kupus, normalne sadnice. Razumeli smo pivo, razumeli smo da nema ćaskanja više, ali evo imamo još pitanja, imamo puno pitanja. Ovako imam blago poleganje rasade paradajza, to je naša Ljilja. Samo nekoliko sadnica, supstrat iz tih praznih čašica sam podelila u malo veće sadnice, da li sam pogrešila, da li može biti razlika? Ma ne, mislim, što se tiče poleganja paradajza, malo pre sam pričala, paradajz je reagovao na ovo unošenje unutra, to ne mora nužno da znači poleganje, čak može da znači da je gljivica, više je gljivica, više je početak nekakve bio pa čak i plamenjače, zato što unutrašnji prostor zbog grejanja ima jako mnogo gljivica i paradajz je osetljiv, ali njemu ništa neće biti sada. Ono što je poleglo, presadiš i on će vrlo brzo da se oporavi. Hoću da kažem da to nije pravo poleganje da bi trebalo da te brine. Ovde ne vidim nikakav problem, tako da, eto, idemo dalje. Paradajz mi se uzdužio, šta da radim, ima samo 2, pa ništa, pikiraj ga tako dugog i to je u redu. Ja pikiram odmah čim nikne paradajz, malo je osetljiviji tada, pa pripazi, ali okej. Dobro, Oguli nas pozdravlja, pozdravi Šida. Posela sam začinsku saksiju, još poneku, hvala. Kako mogu upotrebiti travu koja ima u okolini, maslačak, bela rada, mišjakinja, pa tekuće biljno đubrivo, ovde imaš maslačak kalijum, bela rada kalijum, tratinčica pretpostavljam i mišjakinja azot, tekuće biljna đubriva, možeš da malčiraš, šta ti je volja. Koje biljke idu između krompira, imamo epizodu top 5 kombinacija za krompir, savjetujem da pogledaš, može da ide i visoka boranija i paradajz, moraju samo visoke biljke, krastavac, ništa nisko ne može jer će ga krompir poklopiti. Iz Kragujevca pozdrav, jesena sam kasno presadila kupus melez i sav je procvetao, a ima ga dosta u bašti, pa postoji rok. To je ono kad kažem ja kad sviram kraj, onda je kraj. Postoji rok, posle tog roka ako i presađujete, mislim, možete da jedete to, jer sve to jestivo, ali nećete dobiti glavice. Znači, postoji rok, mnogo je važno da u ovoj sezoni ispratite svoju mikroklimatsku situaciju. Jer jedno je klima, drugo je mikroklima. Mikroklima vam pokazuje kada su vaši rokovi. Jer postoji situacija u kojoj mi imamo dug rok. Recimo, ta jesenja zona, odnosno zimska zona se postaje od 15.7. do 10. septembra, 15.9. Ali ne odgovara to svima. Dakle, nekada je vaša mikroklima pokazuje ako su vam kasnili kupusi, ako nisu stigli da se razviju, ako niste ništa od toga ubrali, znači vi morate u prvom roku da presadite svoje kupusarice. Sve ono što se presadi u prvom roku stigne. Ovo je pokazatelj da se mora obratiti pažnja na rok. Oni su jestivi, a ostavi da privlače stenice nekoliko, ostavi za seme, ali ne možeš naravno sve da ostaviš, nešto se mora skinuti, ali poenta u tome što vama kad cvetaju kupusarice, vi morate da znate da imate pravo blago. Pokušavam da prenesem tu informaciju putem tih kratkih videa. Recimo, ja se više radujem procvetalim kupusaricama nego samim kupusaricama zbog kojih uzgajamo. Prvo, zato što su ti njihovi generativni organi, znači te cvetne stapke, zdravlje lično, one su najzdraviji deo tih biljaka i one su vrlo skupe.
kada izađete malo iz okvira regiona, odete u neku zemlju koja mislim, kako kažem, evo recimo konkretno u Italiju, kada sam videla na policama da oni prodaju cvetne stapke za visoku cifru, dakle, to uopšte nije jeftino. Dok kod nas se to tretira kao propast živa, procvetali nam, mislim, ne kažem da ti tretiraš, nego hoću da ti kažem da ti imaš nešto što je jako zdravo, kao sveža hrana, krem supa, bilo kakvi obroci, a drugo, cvetne stavke se mogu i ukiseliti, pa imaš specijalitet. Uglavnom, eto, dala sam odgovor, a zbog stenica obavezno ostavi nešto, evo ja se uzdam u tu zaštitu. Naročito puno na sebe delimo, osveže se, kako čitam. Evo, ona nas pozdravlja, pa se trudim da brzo pročitam pozdrav. Valerija nas pozdravlja, hvala puno i tebi. Pokušavam da shvatim da li imaš neko pitanje da bih stigla, pošto ja imam pitanja sa Instagrama. Osvežili ste mi treću dob. Aha, treća dob! Pa ja sam u trećoj dobi. Jel? Ja sam u trećoj dobi isto. Osvežila sam sebi. Baš lepo. Pozdrav iz Osijeka. Evo, prva mi je godina, za sada postavljamo 10 perma modela, postavljeno 5. Oduševljena sam s vama, problem ostaje mi paprika vani i drmnila je znači bila je, ostale vani, malo je udarila hladnoća, da li je kasno za setvu druge? Nije kasno, malo pre sam rekla, ali daju šansu. Ona će se oporaviti, zali pusti, može da izgleda kao loše, da zaista nije motivacija kad gledaš loš prizor, ali ima veliku šansu da se oporavi. Evo s nama je ova šifra svake nedelje, ne znam kako, 538640, to je šifra koja je stalno s nama, tako da te pozdravljam i stalno postavljaš pitanja, tako da si postala ono kao maltene član naših konsultacija live. Posejala 6 perma modela po projektu 10, gredica kontinent, u dilemi sam da li da napravim još 4, jer dolazim samo vikendom na plac, ne znam da li ću uspeti. Hoćeš, šta je 4? Pa 4 je ništa, pa ja sam pokazala u onoj epizodi nekoliko koraka, ne znam kako se zove epizoda, do bašte. Šta je 10 perma modela? Pa to je mala bašta, to zaista nije puno, za vikend baštovana jedna humana mera, to su humane mere, projekat od 10 gredica, to nećeš osetiti, naročito, a tebe sada čeka 4 perma modela iz zone koja od tebe ne traže ništa, samo da posadiš, da zalivaš i da bereš. To je zona koja se zatvara. To je zona koja nema neku smenu intenzivnu. Recimo, znam da je rano prolećna zona možda ti i malo i to umorilo, jer ima puno tunela, ima jaku dinamiku, a s razlogom to urađeno tako. Ali ti sada dolaziš do nečeg što nije problem, što je nešto da ti samo treba da ubaciš to i da zalivaš i malčiraš. Tako da ne, ovo ti je piece of cake, ništa za održavanje, zaista. Ja znam, mislim, ja imam ogromnu baštu i zaista puno perma modela i ne uzimam sebe kao meru, ali projekat od 10 gredica, to je slatko, to je lepo, to je lako, to su humane vrednosti, to su i 18 gredica, ali hajde 18 gredica recimo je veći projekat. To su projekti koji su urađeni da funkcionišu kao sat. Tako da, evo, ja navijam za tebe i ništa nemoj da brineš, jer mi smo često unapred sa svojim strahovima. Ko će to održavati? Onda kad budeš to održavala u junu, ti si druga osoba, ti nisi ista osoba. Ti danas iz nekog umora progovaraš, ti u junu progovaraš iz zadovoljstva. Tako da, eto, nagazi, to je to. Znate koliko ja često nagazim preko mojih mera i kad pređem, onda shvatim da je to trebalo tako da se desi. Da li zemlju i šume od starih planja odgovarajuće za sadnju, pa bilo je malo, borove iglice su bilo, borova šuma je bilo u pitanju. Da, odgovarajuće za sadnju, ja koristim ostatke od drveta koji se raspadaju za uslojavanje perma modela i evo baš sam snimila da sam staru trešnju koja je pala ugradila u perma modele i to je mnogo lepo. Ona je ugrađena, ona je pala i nije pala onako uzaludno.
mislim, nikad nije uzaludno, ali hoću da kažem da je to stara trešnja koja je najstarije drvo na imanju. Nju je kalemio neki stari deda Jovan, o kome sam slušala i tačno je ono mesto kalema se videlo i stalno sam onako razmišljala o tome kakav je bio to čovek. Mislim, znate ono, kad vidite kalem na drvetu i vidite stablo, mislim da stabla najviše govore o nama i šalju nam divne poruke o ljudima koji su to radili. I onda sam stalno zamišljala taj trenutak kada je on to radio i zašto je on to radio, kome on to radio. On je bio star kada je kalemio, šta je mislio, koja je bila njegova ideja. Znate, mi kad kalemimo drvo, recimo, kad kalemite neku krušku, crnicu, onda je malo kalemite za sebe, uglavnom je kalemite za nekog drugog, jer njoj treba puno vremena da prorodi, dok prorodi, mislim, prođe 10, nekad 12 godina. Tako da, eto, ja sam nju ugradila u permamodel. Jedna lepa priča, hoću da ti kažem da je sve to upotrebljivo, ali pitala si da li da koristiš zemlju iz drveta, a dobila si u pozadini ljubavnu priču. Idemo dalje. Ukoliko sam mnogo blizu, stavila krompir na travi i jednu balu sena sa koprivom, mrtvom koprivom, da li je to u redu? Jeste. Ili da već sada dodam pokošanu travu preko, pa ne treba, sačekaj da ti nikne krompir, pa ćeš ti onda da nadograđuješ. Nema potrebe da te krompir brine. Krompir kada stavite odozgo na travnjak, on klija. Da ništa ne stavite preko njega, on prosto klija i onda samo ga pospete odozgo senom i to je to. Znači ne treba praviti kompletna familija solanace, mislim ne kompletna, ima njih koji su zaista problematični, ali ono što mi sadimo u bašti je, to su vam onako baš divljaneri, to su neke kulture koje ne zahtevaju našu stalnu brigu, da stalno, kako bih rekla, i onaj paradajz koji je u najgorem izdanju se prima i raste, a i krompir klija na samoj gredici pa ga pokrijete senom. Da vas to ne brine puno. Posadila sam prema vašem modelu 2 leje od 4 puta 1,2, još 2 su spremne za rasad tikvenjaka. Pitanja je mnogo. Za početak najveći problem su voće 3-2-1, maltene se korak, malo pre sam pričala o tome, a verovatno je glina u pitanju, samo treba zalivati dok ne probije, nakon toga kada probiju biljke, malčira se to i to će biti u redu, posle toga više nećeš imati problem. Može li da se koristi slama ako nema dovoljno sena? Može, neophodan je aktivator 3 puta obavezno ili tekuće biljno đubrivo na bazi azota, jednom u 20 dana obavezno, ali treba 3 puta da se, znači nećeš čitave sezone da zalivaš, nego rasporedi 3 puta. Ovo nisam jasno odgovorila, je li tako? Dakle, kada je u pitanju slama, mi koristimo aktivator, mora se 3 puta zaliti aktivatorom, bilo koji aktivator, ali opet je najefikasnije da se koristi tekuće biljno đubrivo na bazi azota, koje takođe jeste jedna grupa aktivatora. Savetujem da se zaliva jednom u 20 dana i dovoljno je da se zalije samo 3 puta. Eto, sad je bilo jasno. Dobro, gde smo pre 3 dana, sam slučajno letela na ovaj kanal, hvala vam puno, agronom sam i bilo mi je drago. Agronom sam i bilo bi mi drago da ste mi bili profesor povrćarstva. Pa dobro, baš lepo. Ima puno agronoma i kod nas na platformi koji su tu i zaista daju veliki doprinos, svako iz svog znanja. Mislim da evo ja se sad obraćam i svim profesorima koji su predaju, ja znam da je program takav kakav jeste, ali neke stvari su deplasirane i mislim da bi trebalo svi da se menjamo u skladu s prirodom i da svi damo doprinos da se taj program menja, da malo izađemo iz tih hemije, iz svih tih čuda, jer evo, mislim, mi imamo trenutnu situaciju u kojoj su minerali zaista upitni. Pisala sam baš u nedeljniku o tom tekstu koji je objavljen pre, ja mislim, 10 godina, o fosforu, gde sam baš pisala o tome da će fosfor jednog dana biti problem i da će u prednosti biti oni koji poznaju resurse. Svako ko poznaje upotrebu resursa
neće zavisiti i ko pređe na biološke metode neće da zavisi od upotrebe mineralnih đubriva, jer sve su to veštačke tvorevine od kojih ne bi trebalo da zavisimo. I sada je bitno da svi uložimo napore da o tome pričamo, da svi na neki način menjamo tok misli drugih ljudi, da ih budimo, jer ljudi su navikli, ja zaista ne zameram ljudima, ljudi nemaju alternativu, navikli su na neka rešenja, ucenjeni na mnogo načina, da moraju da postupaju tako, da im je bitan krupan plod, ne smeju da rizikuju svoju sezonu. Ja to sve razumem, ali mislim da je mnogo važno da budete u prednosti u odnosu na situaciju kada će morati da se pređe na neka alternativna rešenja, kao što je upotreba resursa. Sad idemo dalje. Aha, Danijela naša. Hvala na slobodi koju su mi dala. Mi smo se dopisivale pre nego što smo krenuli na live, ona meni šalje slike, a pošto je Danijela sveža baba, dakle dobila je unuče i onda uvek se dopisujemo onako na brzinu, ona se javi, tako brzo znam da su njoj brzi odgovori bitni. Ja sam joj samo napisala poruku, ja idem na live, nema ništa da se pogleda, pogledat ću Danijela one slike ujutru odmah, videla sam šta si poslala, tako da eto, samo je moralo tehnički da se sve ovo proba. Sad kad su počele nicati biljke iz RPZ, da li je potrebno navući seno oko njih? Pa poželjno je da, zato što će onda manje da se suše. Imamo Antonela, meni je bura dosta sena odnela sa prvog permamodela, mislim da sam čak i premalo zemlje stavila, ne dobro uslojila, smem li kada niknu biljke dodati još malo smese 3-2-1? Naravno da smeš, ali ne bi trebalo bura to da nosi. Ako se to zalije, to ne bi trebalo da ode. Znam da su bure jake, mislim, to je ono što vi ne vidite i ja sam zaista na nekoj ruži vetrova i kod mene kad dune, ono, skida krov s kuće, ali je point u tome što kada se oni zaliju, oni ne bi trebalo da lete. Sad, ako ti je čak i na nekom ozbiljnijem vetru bašta, hajde razmisli o tom zidu od čičoke, jer baš je za Primorje pre nekih godinu dana na konsultacijama dala sam savet da se napravi zid od čičoke i on je umanjio uticaj vetra na baštu bura. Bojim se da mi se neće seno razgraditi dosta. Aha, a to je ona isto. Razgradit će se sve. Mislim, može da se desi da vam se ne razgradi seno ako ga ne zalivate dovoljno. Zaista, to vam je kao komposter. Komposter treba toplotu, vlagu i vazduh. To vam je osnov za kompostiranje. Ako nema tih elemenata, onda nema kompostiranja. Tako da nešto od toga ako fali, onda nema razgradnje. Beče nas pozdravlja, idemo dalje. Da li biste preporučili njim ulje i kako mišljenje imate o korišćenju istog u organskoj proizvodnji? Ja ne koristim njim ulje, nemam ništa protiv toga, ako se naravno koristi ono po potrebi selektivno, jer i mi koristimo različite prirodne preparate za zaštitu, samo što ja ne koristim apsolutno ništa što nije moj resurs i nemam iskustvo, ja nikada nisam upotrebila njim ulje. Znači o tome ne mogu čak ni da dam savet kad me pitaju recimo u učionici, jednostavno ja ne mogu da dam savet za tako nešto. Može li surutka samostalno kao aktivator? Može. Mi imamo epizodu o upotrebi surutke u bašti i ona se tu koristi kao aktivator. Da, litar surutke, dodaje se malo i šećera, ali ne mora nužno, može samo litar surutke i 10 litara vode, poželjno je da stoji na toplom, da se malo to sve više aktivira. Može li beli pelin umesto gorkog? U stvari, da li je to isto? Ne, mislim da nije isto. Nek me neko ispravi, jer nije isto. Dobro, ovo je piva pisao vama. Vrbin sok, koja vrsta vrbe, bilo koja vrba može da dođe u obzir. Ima više isto i za preslicu, bilo koja vrsta preslice, jer ovo nećete piti. Dakle, kod preslice postoji otrovna zamena, ali vi ne pijete ovu preslicu, vi je koristite za prskanje, tako da
to za vas nije problem, tako da eto, bilo koja vrba, bilo koja preslica. Da li za postavku permamodela mogu koristiti balu sena u kojoj se nalazi detelina? Može, u pitanju je resurs za azot. To je čak i recimo mnogo dobro kod biljaka koje su azot zavisne, zato što je taj permamodel baš uhranjen. Piva je povukao poruku. Da li se i beli luk zaliva i štiti šećernom vodom kao crveni? Da, svi lukovi i prazi luk, i to poletele su nam sada lukove muve i mrkvine muve, vodite računa o tome, da se kod cvetanja jorgovana nakon 10 dana radi 3 puta zalivanje šećernom vodom, 200 grama šećera, 10 litara vode, to je preventivno zalivanje, i onda se ponavlja 7 dana nakon toga jednokratno, samo jednom, i onda posle toga ćete pratiti. U permamodelima je luk zaštićeniji, generalno od zemljanih gredica. Zemljana gredica obavezno zalivanje, jer kod vas je luk, kako bih rekla, ugrožen, ali sledeće moram da kažem da je, samo da vidim, pobegla sam gore, sledeće je bitno, permamodeli su generalno zaštićeniji zato što su malčirani odmah. Dakle, ono što je odmah malčirano je zaštićeno, jer lukova muva, generalno sve te muve moraju da dođu do zemlje, da polože jaja, i kada se malčira sve to, onda je mnogo lakše da se to čuva. Zatim idem, iste moje, evo, dobila sam baš lepu poruku da sam idol i da me neko obožava. Poštovanje zbog moje bolesti kičme, tek sad mogu pokrenuti vrt. Nije kasno, nije kasno, ništa nije kasno. Nema veze što živite u Primorju, što smo mi po programu sve to postavili. Može šta može i svašta može sada da se uradi, samo postavite vrt, a imamo program koji ide od jesenje zone udarno. Mislim, zvuči to zaista malo sablasno, nama su izašli aprilski kalendari u kojima piše game is over. Znači, oni su što bi rekla naša Liljana Tankosić, na ferijama, sve su posadili i ništa do avgusta, ali zapravo ko nije posadio treba da posadi. Idemo dalje. Selim se u kuću sa malom baštom, ali je tamo već ima uzvišenih gredica koje smem uz kiriju da koristim. Da li je isto otpad iz bašte i kuhinje kao permamodel? Da, isto uslojevaš, nema veze što su uzvišene gredice, po istom principu se sve radi. Idemo ovako, sada moram da pročitam pitanje sa Instagrama, sad su mi poslali. Ovako, u rasadnicima, u aprilskom rasadniku nije mi jasna setva poranije u čaše, pa snimit ćemo sada kratki video na tu temu, zato što je to deo programa. Zapravo, ono što vas zbunjuje jeste setva boranije u čaše, niske boranije, i mnogi ljudi naprave grešku i onda posiju sve što im treba u čašama i onda imaju jedno 3-4 gajbe pune boranije. Ne treba to da radite, boranija je kultura koja se uzgaja u direktnoj setvi odlično. Mi ovde uzgajamo samo prvi turnus boranije. Znači, evo recimo ako imate permamodel, vi koji imate projekat, vi tačno znate gde vam je boranija i koja vam je dužina gredice, ali u tom projektu ili bez projekta, svejedno, znači ja sad obraćam svima, a imate jednu gredicu, boranija se nalazi u projektu na više gredica, ali recimo uzmite jednu, izračunajte koliko vam treba čaša boranije, ona ide na 30 cm. I to je prvi turnus, to je jedan samo prvi turnus boranije koje sejemo u čaše, zato te to zbunjuje, jer mi ne sejemo sve u čaše. Mislim, to bi bilo suludo imati toliko čaša za nešto što se jednostavno uzgaja u direktnoj setvi. Znači, mnogo je važno imati produženu berbu boranije. Na ovaj način boraniju beremo od početka juna pa sve do oktobra, do prvog mraza imate berbu boranije. Da biste to postigli, radite prvu setvu u čašama, to je nekada 10 do 12 čaša, ne više, ubacujete po 6 semena, prve rane sorte, recimo najranija sorta koja rano dospeva za berbu je žuta olovka
i savjetujem da recimo to bude prvi turnus jer je mnogo lepo da početkom juna imate berbu u svoje boranije. Nakon toga u direktnoj setvi možete da sejete zelenu olovku, pa odmah radimo sortni turnus, u sledećem permamodelu čudo Pijemonta, onda imate visoku boraniju i vi ste dobili berbu boranije od juna do avgusta, a 17. jula počinje postavka jesenje zone kada imate isplaniranu iza krompira, po vašim projektima 1810, vi koji nemate projekte, to možete da nađete na kanalu, imamo isplaniranu ponovo setvu niske boranije i tada takođe možete sortni turnus. Prvo se ubacuje žuta olovka, pa se ubacuje zelena, pa čudo Pijemonta, visoka boranija i dobijete produženu berbu. Dakle, taj prvi turnus je samo 12 čaša. To vam je ona prva najslađa berba. Zašto nemate rano nisku boraniju, odnosno berbu boranije, kada je ona najskuplja u marketima? Znači, tada vam je ona 3, 5, 6 eura, zavisno od toga gde živite. Recimo ovde gde ja živim, konvencionalna proizvodnja vam je oko 4 eura. Znači, tada kad je nema, nje generalno nema u prodaji, ima je samo ono ekskluziva iz plastenika, o tome se radi. Imati nešto ranije i zato se radi ranija setva. Evo, nadam se da sam na to pitanje odgovorila i da sam bila potpuno jasna. Vratit ćemo se sada na chat uživo. Do kada sadimo kupusarice iz decembarskog rasadnika? Imam ih jako puno, mogu li one da izdrže do julske presade? Pa mogu, ali ovako, kada su u pitanju generalno sadnice, mislim da je najveći problem taj overdozis gde ljudi baš preteraju sa sadnicama, ali u redu je, zato što imamo dosta i nevolja i dosta predatora i bilo bi dobro da imamo tu zamenu. Može da se, ti nemaš višak presade dok ti bašta ne kaže da imaš višak. To odmah da završimo, jer kada se sve sadnice prime, kada one počnu baš da rastu, tada imamo višak, jer do tada napadne ih svašta, buhači, pa onda stenice, lisna vaš, svašta ih napada, puževi koji ih vole. Eto, nadamo se da ćeš imati veliki višak. Imam predlog za tebe, zašto ne bi napravila grmove, setvene grmove u koji ćeš ubaciti samo kupusarice i neven. To ti je jako dobra zaštita za njih i ubaciš nekoliko takvih grmova i lično ću to da radim, jer imam puno kupusarica, ako mi bašta kaže da je gotovo, da ih imam. One mogu tehnički da izdrže do jula, samo je bilo potrebno da se drže u hladu, imam sa tim pozitivno iskustvo, jer kada se ubace te kupusarice imaju jak koren, one zaista daju vrhunske rezultate. Ali, evo, bilo bi poželjno da se one presade u što većem broju. Paprike su u kolektivu, oni prvi listovi kad niknu su žuti, one su se izdužile, da li da pikiram ili ne. Pa žuti listovi nisu problem, ali žuti listovi vrlo često ukazuju na to da paprike nemaju adekvatne uslove. Ako se izdužile, možda su u plitkoj posudi, tako da savjetujem da pikiraš to. Ovo je luka. Luka napiše kolika je posuda, jer one ne mogu u plitkoj posudi, jer nekako mi žuti listovi ukazuju da one imaju drugi problem. One odbacuju taj višak listova, ali znate, kad ja vidim sliku, onda nekako odmah znam sa čim radimo, gde postoji problem. Pozdrav, posejala sam šargarepu, salatu i luk u okrugu i saksiji, da li tu stoji do kraja ili treba da se presađuje? Ne, salata se može presađivati, luk i šargarepa ostaju, znači salatu dobit ćeš puno salatica, imaš dve opcije, da ih bereš, ono kao baby salata, ili da ih prebaciš u neke druge saksije, recimo žardinjere i one će razviti glavice. Dakle, imaš i, evo, imamo naša Sanja, najbolja platforma na svetu. Jeste, stvarno, zaista smo jako dobri, jako povezani, velika podrška svima i osnovni brand platforme je podrška, pričala sam puno. Luka ponovo, patliđani su pikirani i dobro su krenule, ali su tanki i prvi pravi listovi su pri vrhovima. Kreće da se suši.
Pa dobro, nije to problem, ako se suše listovi pri vrhovima, ne treba to da bude problem, ali, eto, samo budi onaj s njima, kako bih rekla, malo uporniji, jer oni su dive. Patliđani su dive, oni su grandiozne dive. Mislim, to vam kaže osoba koja ima 103 sorte patliđana, ja sam bila onako, kako bih rekla, fanatični, obsesivni kolekcionar patliđana u životu i sve sam ih videla, sve sam ih probala, sve o njima znam i nekako, mislim, sad su te moje obsesije meni malo, kako bih rekla, čudne. Nije čudne, svako traga za nekim gralom, ja sam tragala za svojim, ali besmislene. Tako da eto, stalno sam svake godine sam tragala za novom sortom i u jednom trenutku sam je pronašla tamo na nekom indijskom sajtu i to baš sećam se, mnogo je smešno zapravo, oni koji su mi tragali za tim sortama, jer pazite, mislim, to je zaista mnogo sorti. Mnogo toga je nejestivo uopšte. Rekli su mi: "Biljana, sačekaj novu evoluciju za nove sorte." Nema više. Tako da eto, uglavnom samo budi ovde uporan, pazi ih malo, zalivaj i mislim da će se oporaviti. Bilo bi mi lakše da vidim slike, ali eto, pokušavam da zamislim dobre opise imaš. Za sve vas veliki pozdrav od Mire, Paraćin je s nama. Buđ ukazuje višak vlage u zemlji, tako je, i taj višak vlage nam ne smeta. Ovo su perma modeli. Zdravo, zanima me kod tekućeg biljnog đubriva za kvasac, da li se koristi 50 grama suvog ili svežeg, isti omer, bez obzira da li je suv ili svež, kvasac ili kvas, isti je. Posadila sam trešnju pre 4 godine, lepo napreduje, ali je sama i ne rađe, kako da joj pomognem. Pa dobro, ona je mlada, ali generalno trešnji treba oprašivač. Ne može jedna da se posadi. Znači, moraš da imaš dve, moraš da imaš oprašivače. A očito da nema u okruženju. Mislim, i postoji tekst u nedeljniku. Evo, ljudi, nedeljnik se otvara procentualno uvek isto i eto, imaš tekst u nedeljniku na tu temu, kome treba oprašivač, kome ne, ko može sam da rađa, jer to je mnogo smešna situacija. Imamo jednog dedu koji je sve živo sadio u selu i on tako sadi na neki razmak. Čudi se čovek na koji razmak, znači na metar i po posadi onako, zaista on napravio džunglu neku tamo, ali evo obsesivni sejač. I sad došla jedna druga baba i videla da je on posadio samo jednu krušku, a ona njemu rekla: "Pa mili rade, što jedna, pa što ne još jednu, makar da se vole." I ja se uvek kada čujem da je neko posadio jednu voćku, ja se toga setim, tog njenog čuđenja, otkud samo jedna, mislim, zašto ne bar još jedna, da se druže, da se vole. Uglavnom, bez druge nećeš imati berbu. Voćke se izuzetno brane od incesta, to je incest i samoprašivost, čak i kad su samoprašive, one se bore i imaju mnogo bolji urod kada imaju drugu sortu. Pozdrav još jednom, riječ nadzor. Namčar. Nadzor. Namčar. Namćor, mrgud. Da. Da, dobro, ali ja ovo nisam. Aha, to si ti razumeo, ja nisam. Ma, u nastavku je napisala Namčar. Aha, dobro, ti si pročitao nastavak, Piva gledao u nastavcima epizodu. Spojluješ. Reč namćor, šta bi bila? Pa namćor znači mrgud. Da, mrgud. Jel tako? Da, to štumfur, da. Aha, Sanja naša. Biljo, imam đubrivo od koprive i bršljana u buretu od jeseni i biljke su još unutra, da li da ih vadim? Ne treba se vadi biljke iz. Evo naša baš, ono žestoko, udarni su naši. A znate kako, oni su odustali od toga da pišu pitanja, pa njihova pitanja čitam i onda daju ovde doprinos i svi su budni, 10 je sati, svi su budni. Ne treba da se vadi ništa, samo ćeš dodati još vode, još neku svežu biljku i dobit ćeš ponovo fermentaciju.
Dobroveče svima, krompir mi je krenuo fantastično, ali pre 2 dana sam videla braun listove i ne izgleda baš veselo, pretpostavljam da su bile pa ništa neće biti krompiru. Niske temperature ga malo spale, apsolutno ništa. On će se obnoviti i bez tebe. Nije mu potrebna tvoja pomoć, tako da krompir samo ignoriši jer više će uticati to na tebe što vidiš opaljeno lišće nego na njega. Krompir se obnavlja od mraza, on je jednim delom čak i tolerantan zbog toga što se vrlo brzo obnavlja. Pozdrav iz Italije. Baš mi je drago, Radmila, da ćeš ovako da radiš baštu. Jer gledice nakon sadnje trebamo svaki dan da zalivamo, pa malo pre bilo to pitanje, ne, svaki 3. dan, 2 puta nedeljno je sasvim dovoljno. Odgovorila sam 10 litara recimo na metar dužni, bi bilo, mislim, kako da vam kažem, visoke su temperature, biljke koje brzo rastu trebaju puno vode, to se podrazumeva, ništa ne može intenzivno da raste bez puno vode. Imamo sisteme za brzi uzgoj koji su zahtevni, tako da ako zalivate recimo kupusarice rasprskavajućim lazom, sperete feromone, sperete ono što su, sperete neke buhače, dakle, višestruka je korist da ih zalivate, tako da eto, u tom smislu, ok, gde smo stigli? Aha, stigli smo, dobroveče svima, Saniba, naša Saniba je s nama. Neko je obrisao poruku, meni je decembarski rasadnik umro prije. Imala sam samo 6 sadnica kupusa i nemam ni jednu sadnicu. Cvekla, samo jedan patliđan, ja ću ponovo cveklu patliđan da sejem. Ovo me podsjeća na jednu našu baštovanku, gde kad god uđemo online u njenu baštu, ona se tako obraća, umrla mi je ova biljka mi je, pa mi je simpatično, jako zato sam se nasmejala. Pa nema veze, možeš ti sve ovo da poseješ ponovo. Cveklu direktno seješ, patliđan. Pa znate šta ljudi, ako nemate sadnice, možete sadnice i da kupite. Mislim, znam da svi imamo stav o tome, ali kako da vam kažem, i kada kupite sadnice pomažete neko. Postoje ljudi koji žive od toga, od prodaje sadnica, vi pomažete OPG-ove da opstanu. Mislim, nije da ja sad promovišem kupovinu sadnica, ali nemojte da uđete u sezonu bez sadnica. Jer ako čovek napravi grešku, mislim, nije to greška, desi se da propadnu sadnice, desi se da nemate ništa, desi se da propustite termin, pa šta je sad to, hoćemo sad da nemamo sezonu zbog toga, da nemamo paradajze, paprike, patliđane, nema potrebe da se tako nešto radi. Uzmete lepo i naročito da ih kupite sadnice, na taj način pomognete da neko prehrani svoju porodicu, nije to ništa strašno, u narednoj sezoni ćete napraviti sadnice i to, eto, to je moj predlog svima. Pozdrav, Ljivo, ne želim ništa da pitam, želim da te pozdravim, da kažem da si me jako motivisala da krenem. Baš lepo. Pa ja se trudim da vas motivišem pre svega vlastitim primerom, da to nije teško, da se to može raditi. Zaista kada vidite, mislim, stalno postavljaju pitanje koliko ljudi mi pomažu u bašti. Mislim, u moju baštu ne sme niko da uđe. Zaista, mislim, pre svega, sve ono što radim jeste energetska komunikacija sa prirodom i sa biljkama. Moje biljke, moje bube ujedaju. Kada uđe onaj snimatelj, on je izuje, mene ništa ne ujeda. Njega svaka buba hoće da gricne, da proba. On kaže, imam osjećaj da me nešto vreba. Imam osjećaj da me nešto vreba kada uđu. Vreba nego šta? Vreba, sve vreba. Znači, niko ne sme da uđe u moju baštu, a da ne dobije dopuštenje. Tako da, hoću da kažem da tu postoji jedan energetski balans i da ja se trudim da vam pokažem svojim primerom koliko se može stići na 100 polja, na 100 strana i da se ima onolika bašta. Kad kažem bašta za zauzete ljude, ja pričam o sebi. Dakle, ne obraćam se nekom drugom osim sebe. Ne postoji zauzetija osoba od mene. Ja sam neprekidno angažovana. Postoji samo jedan zapravo slobodan dan, a to je ponedeljak. Ja tada čak i ne radim u bašti. Ponedeljak je dan kada ja živim u svojoj kapsuli potpuno izolovano. Jednostavno ne komuniciram sa svetom. A sve ostalo je i onolika bašta, ja u njoj radim 1,5 dan, nedeljno.
eto, onolika bašta i sve sam sada uradila. Vi kad imate zone su spas, one su nastale zbog mene. Kad imate zoniranu baštu, vi uđete, završite zdravo, nema tu šta da se radi. Zaista pokušavamo putem tih epizoda i pre svega pokušavam lično da vam prenesem šta su zone, koliko koristi imate od toga. Jer mnogo je važno ohrabriti ljude koji ne znaju gdje gone, što bi rekla u mom selu, nema šanse da stižu, imaju decu, obaveze, posao, jedno vrtić, drugo. Razumem takav način funkcionisanja. Da ljudi zaista, mislim, radim sa narodom, radim po celi dan. Ja znam šta znači biti zauzet. Ali je poenta u tome što kada trenutno moja rano prolećna zona je završena, samo mogu da uđem trimerima da održavam staze. Ko mi je kriv što ja imam 40 perma modela trenutno? Da sam imala kako treba i kako dolikuje 18 perma modela, stvarno mislim, sedneš i ništa ne možeš da radiš. Završeno je sve. Krompir posađen. Zatim ubacujem presadu, ja sam ubacila presadu na 6 perma modela. Dakle, ako ćemo realno i to je završeno. Druga je stvar što ja megalomanski sadim i kod mene nije završeno. Šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem da je mnogo važno da baštovanstvo prilagodite vlastitom životu i u tome vam pomažu zone. I drago mi je da sam pomogla i da sam ti pomogla da kreneš, da sam te motivisala. Ne ja, svi mi, svako to radi iz svoje pozicije, jer tu ja nisam sama. Prvo, postoji ozbiljan tim koji ovo radi. Drugo, postoji ovaj čovek pored za Kavalov. Ja moram samo da vam kažem da nije bilo njega, ne bih ja ovde pričala pred vama, jer sve što je urađeno, on je isprobavao. Kada se pojavio Zoom, on je danima istraživao Zoom i onda neće ni dan danas da prizna, neće, da ga mučiš ne bi priznao, ali ja znam da me nisu pozvali na ono predavanje prvo koje sam držala na Zoomu, nego da si ti to dogovorio preko veze, preko štele, i oni su kao mene pozvali na neko predavanje i on je, znam, sad znam. Znači, on je to organizovao preko štele da me oslobodi, zato što je znao da ću jednog dana trebati da držim odnosno morati da držim predavanja na Zoomu, a to nikad nisam radila, nije niko, mislim, kako da vam kažem, to su tek se tad pojavila online predavanja i on je dogovorio da mene zovu neki mladi ljudi koji su hteli da čuju moje predavanje i doveo me u tu prostoriju u kojoj ću ja preko tog laptopa da držim to predavanje. Sve vreme sedeo pored mene, okretao mi prezentacije, bio tu, a ti jadni mladi ljudi što su bili primorani da me slušaju, svi su pogasili kamere. Znači, ja danas znam šta je u pozadini, ali on tu radio da mene ohrabri i da me nauči kako je to biti, pričati pred javnim auditorijom. Zašto vam to govorim? Zato što ljudi ne znaju, on se samo vama javi onako kao neki robot, recimo kad treba se produži članarina, zapravo ne znaju koja mašinerija je u pozadini. Oni ne znaju da ti ljudi rade kao mravi da bih se ja pojavila, znači svi rade satima. Konkretno, ovaj čovjek ko vam se javlja, da nije tih njegovih, kako kažem, suptilnih ohrabrenja. Evo i sada, kada spremamo veliku seobu tragača, time ćemo se baviti posebno, on je na Discord, on istražuje, postavlja ga, ulazi Jovan sa njim, oni kreiraju sve to, ja ću ući kao gospođa unutra kada je sve to spremno. Jer oni moraju da istraže sve. Evo, pivo, morala sam javno to da kažem, jer vrlo, da ljudi, kako kažem, on samo ono kao neki namćor, gotovo je, nema više pitanja, ne možeš da pitaš, a zapravo i u pozadini je osoba koja je sve nosi na svojim leđima, zaista. Idemo dalje. Imam gredicu sa graškom na ivicama, belim lukom i spanaćem, zalila sam šećerom i vodom 3 puta, sve niklo i grašak je porastao 15 cm, tu stoji, kontinent je u pitanju, i beli luk je sipan, ništa, mislim, dajmo šansu, ne može to da raste, pa imali smo sneg, imali smo niske temperature,
tek će to sada da raste. Sada kada bude toplo i kada sve grane, sada biljke rastu, ali je potrebno da se zaliva redovno. Koji rasadnik sejemo ako želimo da imamo salatu i celere preko zime? Pa mnogo rasadnika. Što se celera tiče, to je, Luka nas pita, to je kultura duge vegetacije i taj decembarski, eventualno februarski rasadnik su jedini za mogu i kasnije da se seju, ali neće stići. Probala sam ove godine, ne daje pun rezultat. Ako se posadi, recimo imala sam zimski celer, neće dati pun rezultat, ali bolje ikakav nego nikakav. Dakle, salate sejemo stalno. Prva setva salate vam je decembarski rasadnik, onda imamo u martu direktnu setvu u okviru sistema za brzi uzgoj, to vam je ujedno i presada, jer kad vam nikne prebacujete dalje, to vam je drugi turnus odmah u startu. Zatim imamo februarski rasadnik gde može treći turnus da se poseje, zatim imamo majski rasadnik gde ponovo sejemo salatu i julski rasadnik gde sejemo salatu. Na taj način salatu imaš cele godine. A što se celera tiče, decembarski i februarski rasadnik optimalno. Beba je povukla poruku. Ok. Moje dete reče u šali šta učini žena Biljana, moja mama samo nju sluša, jao, divno. A joj, dobila sam jednu tako divnu poruku, zvučnu poruku, gde dve baštovanke razgovaraju i ovo sad, ali stvarno otopila sam se skroz, a jedan mali dečak dobacuje mami, da li je to pričaš sa teta Biljom? Eto, meni se mnogo lepo što deca znaju. Znate zašto me to razneži? Zato što konačno deca znaju za neku tamo teta Bilju koja nosi majice s mačkama i ima mačke i baštovanka je. Zato što deca nam imaju mnogo pogrešne idole i onda je važno da im nudimo neka druga rešenja, jer pričam i sa ljudima koji imaju mnogo šta pametno da ponude i da izađu tako na društvene mreže, svi su nešto kao, ma ko će to, pa to ne mogu, pa joj ti komentari, pa ljudi kad krenu da to sve hejtaju. Mislim da sam ja tako gledala, nikada ne bih bila ovde pred vama, zato što mislim da svako od nas treba da ponudi nešto dobro i da dajemo alternativu ljudima, jer mi moramo da dajemo alternativu lošem sadržaju i mi jedini možemo da dajemo alternativu. Ovako prepuštamo loš sadržaj, decu prepuštamo lošem sadržaju. Znači, svako može nešto da snima, ima neku baštu, svi snimajte o bašti. Pa što da ne, imamo mnogo, ja ću sve to da gledam. Idemo dalje, ima puno cvetova čuvar kuće i ja se ne bavim cvetovima, naročito cvećem, tako da ne mogu o ovome da dajem, ali zalivaš je vodom. Evo, Nada će ti odgovoriti na to pitanje. Nado, ti se baviš cvećem isto. Mislim, Nada je veliki poznavac cveća i ne uzgajam ništa što nije direktno vezano u bašti, ali, odnosno sa baštom i direktno ulazi u sastav motivacioni bio bašte, ali osim vode ne treba ti ništa. Reč nadzor, se na hrvatskom kaže isto nadzor, reč je aha, dobro, razumeli smo ovo, Snežo, ona je pitala Namćor. Projekat 18 gredica kontinent, da li umesto presade cvekle može setva? Može, slobodno. Na setvenom gnjezdu prečnika 1,2, koliko sadnica tikvica staje? 4 na četvrtine, odlično, 4 sadnice i u sredinu možeš da staviš paradajz. Da li je na istom, da, ali 120, dobro, to si rekla. Da li se na istom prvom modelu mogu kombinovati visoka boranija, paradajz i paprika? Da. Rekla bih da, samo da. Postoji video u kome postoji ta kombinacija i to je video u kome imamo zaštitu kada je u pitanju grinja, zato što je visoka boranija indikator za probleme sa grinjom. Imamo epizodu na tu temu, pa možda skinješ analizu. Zbog povrede kičme ništa do sada nisam posijala, šta mogu sada da uradim? Imam 3 prazna permamodela i prostor za krompir koji naklijeva.
Pa nisam napisala koja si klimatska zona, ali generalno možeš sve. Recimo, planine su tek počele sa setvom, a kontinent seje sisteme za brzi uzgoj do 15. aprila, nakon toga blokove, s razlogom vam je izašla epizoda danas, jer svi vi koji imate projekte, dobro da si me podsjetila da to kažem, a niste stigli da posejete recimo projekat 10 gredica analiza 3, a radit ćete setvu u blokovima i dalje možete da sejete brzi uzgoj, to je način da posejete, ostavite mesta samo za glavne kulture i predkulturu bacujete između glavnih. Sve se još uvek seje, ne kasniš, slobodno, samo uđi u baštu i posej. Zvijezdana, mogu li uslojavati peromode sa sitnom osušenom travom? Da, od kosilice. Da. Samo je malo prosuši. Zašto je sušimo? Zato što će dati lažni izgled. Trava će kad se osuši, taj peromodel će pasti za 2 dana i nećeš onda imati mogućnost odnosno dobit ćeš lažni izgled. Poštovani, imam celer list i koren, posađeš iz decembarskog rasadnika, no vrlo je gusto posađen žardinjeri, kako se on sada najlakše presađuje u vrt, nemaš problem s tim. Napraviš gnezdo, izvadiš jednu sadnicu, može da bude mikronska, ona se prima, samo ubaci sadnicu i redovno zalivaj. Celeri se jako dobro primaju, bez obzira kolika je sadnica. Super je, ja ne spam 5 godina po noći, taman da me uspava. Odlično. Evo, uspavat ćete sigurno. Pozdrav iz Novog Sada za predivnom biljku i predivnu zajednicu, vi ste dobili pozdrav. Da li posle zemljane bašte koja nije rađena godinu, 2, može samo da se pokosi i usloji senom i mora kabasti sloj i ne mora kabasti sloj, može samo to, seno, stanjak, seno i spremno je. Dragana, kako povećati broj gredica u odnosu na projekat za planine? Treba mi puno više mesta za grahorice, soju, leću, slanutak, luk i rajčice, pa nisam sigurna na koji način povećati broj. Postoji epizoda kako da proširimo baštu. Znaš, ja sam sva ovo pitanje predvidela kada su izašli projekti. Sve, apsolutno. Čak imamo live, ne poslednji, pretposlednji, nego onaj tamo treći od pozadi, live u kome sam pričala kako proširiti projekat. Možeš da, savjetujem da postaviš projekat u celosti. Ne znam da li je 10, ne, planine su, to je 10 gredica, za planine ismali veći, i da ostalo dodaješ u laganim kombinacijama, recimo paradajz, soja, paradajz, slanutak, gredicu sa lukom, samo uduplaš to što imaš u tom planinskom projektu. Mislim, možeš generalno samo da uduplaš analize. Analize od 7, 8, 9 su analize iz prolećne letnje zone, ostalo su tikve, dinje, lubenice, samo ih uduplaj i ti si proširila projekat. A možeš i monokulture da postaviš. Dobroveče, dobro, pozdrav, sve. Presada paradajza i paprike mi je danas definitivno spržena od sunca. Da li da ponovim setvu? Nije kasno se ponovi setva, ali njima daj šansu. Zalih kurkumom, 1 kašika u 3 litre vode. Posadila sam ruzmarin u saksiju, šta da sipam da mi buja, kvasac, zalih biljnim, odnosno tekućim đubrivom od kvasca. Da li ima zamene za pirevinu? Ima bršljan, ima preslica, pirevina je resurs za silicijum, ima stara salata, znači salata od prošle godine ima silicijum. Pozdrav svima, moji celeri i praziluk su još jako mali i ne mogu da ih presađujem. Pa malo pre sam odgovorila, zato što se celeri vrlo brzo primaju i onda kada ih presadiš, oni će, ali dobro, ako su mali za presadnju, samo ih zali đubrivom od kvasca ili ovsenom vodom. Luka, kada će rezultati onog krompira što je bio posađen jesenas u lišću i stanjaku? Pa moj je krompir nikao, tako da on bi trebao da se bere već sredinom maja, zavisnosti od toga koja je sorta pre svega u pitanju. Tada smo gruvali različite sorte, pošto nismo mogli da biramo. Kako sačuvati semenski krompir za sadnju, leto i jesen? Drži se u frižideru, mislim,
Naravno da ne može puno u frižideru da stane, da se razumemo, postoje one komore za povrće, pa su meni pune krompira, ali šta sam uradila? Ja sam uzela jednu gajbu, napunila je krompirom, jedna gajba je, zapravo 2, u jednu sam ostavila semenski krompir, u drugu sam ostavila svoj krompir i stavila sam ih u jednu hladnu prostoriju i imam nameru da zaboravim na njih i onda da ih 15. jula izvučem i sadim. Nemojte da brinete o klicama u julu, jer tada krompir koji je dobro klijao je jako dobra opcija. Znači, taj krompir koji vam je, kako kažem, imam jako dobro iskustvo sa krompirom koji je tada najklijaviji, jer on dobro i daje rezultate, vrlo brzo nikne, što nam treba tada u letnjim uslovima, nikne vam za nekoliko dana, daje, izbegne plamenjaču. Znači, nemojte da izbegavate da vam klija krompir. Ono, ako ima ogromne klice, idealno je. Znači, nije ista situacija sada, kada mi ne želimo da nam budu baš velike klice, jer može brzo da nikne, još uvek je rano, recimo na kontinentu, evo možda se desi mraz kao što se desilo, već tada nam je idealno da krompir odmah nikne. Tako da, eto, tu nije neki problem. Da vidimo, krompir za sadnje u leto, samo da vas, vaši saradnike pozdravim, prva godina u baštovanstvu, 2 gredice i sve okrugle prema vašim uputstvima. Baš divno, divno. Pozdrav iz Zagreba, evo završena je mogućnost postavke pitanja. Mi smo stali, moram da ispoštujem ovo, iako imamo pitanja dalje, ali završena u 21:30, završili smo mogućnost postavljanja pitanja. Kao što sam rekla na početku, za sve vas koji ste se sada uključili, više je razloga, prilično se umorimo do 11, padnemo u nesvesti, zatim ljudi koji slušaju ovo imaju problem jer moraju iz nekoliko navrata da slušaju, tako da ćemo tu sad postaviti nekakve granice. Sledeći put dođite nam ranije na live. Imam pitanja koja su mi došla sa Instagrama i moram da ih pročitam. Poslali su mi setva aprilskog rasadnika, do kada se radi. Aprilski rasadnik smo tek počeli da postavljamo. On se postavlja za kontinent od 10. aprila, za planine u maju, od 1. maja, tako da imate vremena za postavku. Aprilski rasadnik je bitan, ali neke kulture čak i nisu neophodne. Možete sve u direktnoj setvi da radite, osim recimo lubenica koje daju optimalne rezultate kada se radi kao presade, pa čak i dinja, mada i sa dinjama imam dobre rezultate, a ovaj aprilski rasadnik jeste prvi turnus, recimo tikvica, mnogo lepo da imate rani turnus tikvica. Šta je sa nama koji kasnimo, pa tek planiramo da kupimo projekat za kontinent? Ne razumem ovo pitanje. Aha, setva je u pitanju, pa odgovorila sam na ta pitanja na ovom live-u. Ne kasnite, tu se sistemi za brzi uzgoj, oni se nalaze samo na analizi 3, oni se mogu postaviti u ovim blokovima. Epizoda, ponovit ću, sve što se snima od epizoda su pitanja koja vi možete da postavite i rešenja na ta pitanja. Ništa, ja tačno znam šta može da vas zbunjuje, šta možete da tražite, jer to su pitanja koje ja dobijam stalno na konsultacijama, tako da sve se postavlja do 15. maja, idealno, naravno može i kasnije, ja govorim idealno, do 15. maja za kontinent, kompletna ranoprolećna zona, sadnja krompira, sve, i posle toga samo što ćeš iz cuga da radiš baštu, znači ono kao kreneš od jedinice do 10, a što i nije loše. Uvek pođite od toga da sa mnom treba da obarate ruke. Kod mene je to 98 perma modela, tako da eto, ovo je ništa, ovo je za male bebe. Dakle, ne kasniš, ova epizoda koja je izašla danas, za one koji kasne, to je epizoda za vas, koju ćete kasnije da postavljate, jer analiza 3 je jedina koja sa kojom se može zakasniti kad su pretkulture u pitanju, ali ako se postavi u blokovima, kao što sam danas uradila, sve se može sejati, čak se kulture međusobno štite.
i rotkvice će dati dobar urod, daće dobar urod i spanać, zato što će imati hlad drugih kultura. Dobro, to sam rešila. Rešili smo boraniju, samo da vidimo. Imam gredicu 15 puta 70 i 2 posude 50 puta 50. Hoću da kupim projekat, ne znam koji je projekat za mene. Pa ovde jedino može da dođe u obzir balkonski projekat, zato što ako imaš 15 puta 70, 150 puta 70, ja se izvinjavam, to možeš da deliš, 70 cm je dužina, svejedno, dužina, širina, to možeš da deliš u 3 reda i s obzirom da je balkonski projekat katalog, pravi katalog kombinacija, ti možeš da iskoristiš kockaste kombinacije, kombinacije u žardinjerama i da ih bukvalno preslikaš ovde. Recimo, možeš jednu kombinaciju da preslikaš ovde i da dobiješ na taj način višestruku berbu. I kada je u pitanju 50 puta 50, takođe možeš tu da postaviš one kockaste analize ili žardinjere, pa mogu i okrugle, može da bude inspiracija, ali recimo ako baš hoćeš da postaviš projekat, savjetujem da iskoristiš katalog tih kockastih analiza, mislim da njih ima 10 u tom projektu i da napraviš vrlo zanimljivu kombinaciju na ovom prostoru. Tako da druga opcija ne dolazi u obzir, samo projekat za, ako već insistiraš na projektu, projekat za balkone. Stalno objavljujete, imamo zanimljivo pitanje, stalno objavljujete kombinacije na balkonu, to je mala berba i kako ona može uopšte da se odrazi na budžet jednog domaćinstva, piše nam Dušanka iz Valjeva. Pa ovako, to je vrlo složeno pitanje. Prvo, postoje baštovani koji mogu samo da uzgajaju na balkonima, dakle oni nemaju druge bašte osim balkonskih, žele da uzgoje svoje povrće i treba im dati šansu da uzgoje svoje povrće. Ja i pored velike bašte imam balkonsku baštu, možete da upratite playlistu Balkon bio bašta koja je ogromna i mislim sada je veći fokus naravno na ovoj motivacionoj bio bašti na otvorenom polju, zato što je ona najvažnija tema trenutno, ali evo, snimamo i setvu na balkonima s razlogom, da bismo vam pokazali koliko je moguće uzgoj na balkonu. Prvo, kada su mi recimo ovce upale u baštu, osnovna alternativa je bila balkonska bašta i balkonska bašta je prva koja će vas hraniti. Mnogo baštovana na platformi ima dve. Ima i baštu na otvorenom polju, ima i balkonsku baštu, jer prosto na balkonu se dobiju brže rezultati, neke kulture uspevaju bolje na balkonu, ljudi koji imaju problem s puževima uzgajaju na balkonu neke kulture. Ovi modeli su primeri koje snimamo. Znači, ti primeri se mogu duplati. Jedan balkon može da se koristi za sušenje veša, može da se koristi za uzgoj ukrasnog bilja, a može da se koristi za uzgoj povrća, jer je povrće cveće i divno cveta. Znači, do vas je šta ćete da uradite, pa sad kad dobijete jednu kombinaciju, recimo krompir sa graškom ili bilo šta što radimo tih kombinacija, odmah uradite 3-4 takvih saksija, to već nije mala berba. Zatim, na balkonskom uzgoju možete mnogo da naučite o uzgoju nekih sorti, recimo kako se orezuje nešto, kako se nešto pincira. Nije to tek samo berba, može da bude jako dobra edukacija i uvod za setvu na otvorenom polju. Balkonski uzgoj ima veliku prednost, nema puno problema, jer nema predatora koji napadaju biljke u toj meri kao na otvorenom polju, pa je mnogo jednostavan. Utiče na budžet i iz te perspektive, jer se ne gubi vreme mnogo na zaštitu. Zatim, balkonski uzgoj može da bude jako dobra, znači mi stalno zaboravljamo šta je zapravo baštovanstvo. Da baštovanstvo nije samo posadiš biljku i bereš biljku. Baštovanstvo je terapija. Postoji terapija baštovanstvom, terapija za svako ko je zauzet. Evo, postoji radna soba u kojoj ja vodim platformu i
izađem na balkon i tu su mi biljke, bez obzira što imam baštu, ja svakih 20 minuta izlazim među svoje rasadnike, među moje biljke na balkonu. Svakih 20 minuta malo ih pomazim, malo uzmem onaj jadan paradajz pa ga ljubakam, gnjavim ga pa pričam s njim. Ja znači bukvalno svoje biljke gnjavim kao mačke male. Tako da mi treba da pričamo i o toj terapiji, a da uopšte ne zanemarimo samo činjenicu šta praktična ostvarenost radi prosečnom čoveku. Šta svesnost da možeš da proizvedeš vlastitu hranu. Znači, nije to samo jedna saksija. Mi snimamo jednu saksiju, jer ne mogu, mislim, potpuno je besmisleno da sad ja 10 saksija tu sejem, niti imamo vremena. A ta jedna saksija, ta jedna kombinacija kada se udupla, to uopšte nije mala količina hrane. Recimo, sada kada bih ja pokazala rezultate, saksija u kojoj se nalaze rotkvice, mladi luk, rukola koji su za berbu. Zatim imamo krompir, grašak na jednom mestu, pa onda imamo mrkvu, luk, još nešto što je u toj saksiji. Pa kada se jedno obere, onda tu dolazi paradajz. Recimo da imate na balkonu jednu saksiju s tikvicama, zatim 3-4 saksije s paradajzom u kombinaciji, ono uvek idu u kombinaciji. Zatim da imate 2 saksije s krastavcima, 4 paprike. Vi imate berbu svežeg povrća. Ako imate mladi luk koji se stalno može saditi, to uopšte nije beznačajna količina. I ako uzmemo u obzir da neki ljudi zaista nemaju zemlju, već imaju samo taj balkon, nadam se da sam bila jasna, da se odražava na budžet, odražava se višestruko na dobrobit ljudi, jer ta osoba koja bude svesna da je uzgojila rotkvicu svojim rukama, postaje svesna da njene ruke to mogu da urade, a od rotkvice do voćnjaka je kratak put. Tako da, evo, drago mi je da je to pitanje postavljeno, to smatram, pitanje tretiram kao neku suptilnu provokaciju, zato što je to vrlo često komentar ili pitanje na društvenim mrežama, jer ljudi to ne razumeju. Ja razumem da neko ko ima veliku baštu, šta ćeš ti u toj saksiji da uzgojiš? Mnogo se krije u jednoj saksiji. Zatim čitali smo u nedeljnicima o tome kako si počela da radiš sistem projektovanja, da li je to neko radio pred tebe ili je to tvoje lično otkriće? Ana iz Beograda pita. Pa mislim, ne mogu ja na live o tome sada da pričam jer smo pred kraj, zato što je to tema koja je opisana i ispričana, ali sistem projektovanja je moje lično otkriće. Imam osjećaj kao da sam otkrila Ameriku sada kad se tako kaže. Sistem projektovanja je nastao ima 10 godina kako se radi projekti i niko nije radio ovakav sistem projektovanja bašte, planiranja bašte pre mene i da je radio, ja bih sigurno taj projekat imala, jer to bi meni pomoglo lično. Ja zaista smatram da su projekti genijalna stvar, jer evo, ja čak pokazujem detalje mladom timu pre neki dan, detalje kako se povezuju ovde sistemi. Recimo, postoji gredica koja završava, na kojoj je isplaniran beli luk. Nakon toga pokazujem gde se nalazi taj beli luk u rotaciji, koliko je to urađeno kao sat. Sistem projektovanja je nastao tako što sam radeći s ljudima videla koliko ljudi zapravo prave kardinalne greške. Jer nije tek tako kombinovati biljke, nije tek tako uzoniti svoju baštu, to su vrlo složene stvari i ljudi čak koji su onako, kako bih rekla, vrlo dobri u svemu tome zaglave na kraju. Znači, naprave kombinaciju, uzone svoju baštu i onda kada udare u zid i onda dođu na konsultacije kod mene i ja moram zaista da raspetljavam neke ozbiljne čvorove, što nije uvek jednostavno, uvek raspetljam, ali vidim, razumete, na tim konsultacijama, u tim interakciji s ljudima, ja sam videla šta im je potrebno. Ja sam videla gde zaglavljuju. Imamo 12 lekcija, toliko mnogo se piše, mnogo predavanja se držalo, ali očigledno da to nije dovoljno, zato što ljudima to nije jasno. Naravno da nije jasno zato što su to potpuno novi sistemi. To je nešto što je, kako bih vam rekla, jedna tvorevina koju ljudi počinju sada doživljaju kao neophodnost. Ali upravo zbog toga, prateći te silne
pazite, uzmite u obzir koliko ja konsultacija godišnje držim, s koliko ljudi radim. Radila sam sa baštinskim zajednicama, sa gradskim baštama i svaki put vidim gde ljudi zaglave. Tako je nastao projekat. I prvi projekat koji je nastao i kada sam držala predavanja na temu prvog projekta je izazvao šok kod ljudi. Ja se zaista sećam te situacije, bilo sve ugašeno i pričala sam više puta o tome i uključena je bila prezentacija i sad na tom billboardu dok sam ja objašnjavala, pričala, znate, ja sam pala u trans, kao što vidite, uvek padam u trans kad se priča o biljkama i kada sam o tome pričala, nisam obratila pažnju šta to izaziva kod ljudi. Kada su se upalila svetla, ja sam videla ljudi, su bili u šoku, ovoliki oči su gledali u mene, oni samo nemo gledali u mene i samo su bili u šoku šta su čuli i koliko sam ja njima pomutila sva njihova prethodna znanja. Zato što ovo nije tek nabacan sistem. Ovo su sistemi koji moraju da funkcionišu, jer toliko loših kombinacija sam videla u životu, nefunkcionalnih. Toliko, znate, radim sa baštinskim zajednicama, mislim da su ljudi razumeli i oni naprave jako lošu kombinaciju i onda ja upišem to kao neku recku. Dakle, bilo je potrebno gotovo rešenje ljudima, jer iz tog gotovog rešenja će se videti benefit, na osnovu tog benefita ljudi će dobiti znanje. I tako je i nastala ideja da se uradi prvi projekat. Dugo mi radimo projektovanje baštin, ne znam Pivo koliko smo uradili, ti znaš najbolje tih projekata, ali ideja za gotovo rešenje koje će biti dostupno svima je upravo nastala kao iz čiste humanosti, zato što smatram da je gotovo rešenje današnjem čoveku vrlo bitno. Jer, kako da vam kažem, te stalne greške su ovde. Bez obzira koliko ja pričam, ljudima prosto nije bilo jasno o čemu se zapravo ovde radi. Tako da sistem projektovanja bašte radim isključivo, pa ja moram da kažem mi, odnosno ja, i ovo jeste autorski program i eto, otkriće. Ne znam da li sam pričala o tome. Mislim, sad sam se setila dok sam pričala kako sam ljudima stalno govorim i oni prave kardinalne greške, evo. Tako sam ja mojim mapetovcima, znate, tamo gde živim na selu, postoje mapet babe i jedan deda. I sad oni stalno tako stoje sa strane i stalno oni gledaju šta ja radim i nešto heklu i nešto radi, oni uživaju u hladu i samo komentarišu, gruvaju po meni, ma nemaš ti pojma, ma ne znaš ti to, pa tebi ruke svile, ma vrati se u Beograd, ma šta ti znaš, uvek je to tako i oni naravno iz ljubavi to rade, pa mi donesu uštipke, pa mi donesu limonadu, mislim sve to stoji, ali ja sam tako pričala njima o batatu i tad se batat pojavio, to je bilo njima nešto čudno i sad tom dedi sam najviše pričala o batatu. Kad god pričamo, ja mu pričamo o tom batatu i ja sam mislila on je razumeo šta je batat i kada su tako se povela ta mapet rasprava dok ja rintam, znojim se, a oni sede u hladu i ma šta je to batat, ma šta bi to trebalo da bude. Ja kažem, ja sam umorna, ali sada će vama Rade da objasni šta je batat, ja sam njemu to ispričala. A on je rekao, ma batat je tikvica. I onda sam ja shvatila da sam ja uzalud pričala. Zašto vam to govorim? Upravo zbog toga. Pričam i na kraju kad dobijem skicu, apsolutno kao da ništa nisam ispričala i onda su nastali gotovi projekti. Evo, znači, otkrili smo projekte. Hvala ti, Ana, za pitanje. Da vidimo da li sam nešto još odgovorila. Rok za prodaju projekta je ograničen, neće ga biti. Dobro, ovo su sve pitanja vezano za projekat, mislim da nismo imali. Pa da, Milorad iz Pljevlja nas pita da li možemo pojašnjenje da dobijemo zašto je ograničen. Mislim da smo o tome već pričali, mi smo tim koji je vrlo mali, jako efikasan, ali mali. Sada smo bili vrlo korektni, prodaja je trajala, odnosno će trajati 4,5 meseca, 15.5. u ponoć projekat se povlači i mi imamo godišnji plan aktivnosti
i čitav tim usmerava se u pravcu tih aktivnosti, tako da u ovoj godini ne planiramo da više pokrećemo prodaju projekata, to će se desiti naredne godine, ne znamo tačno u koje vreme, ali 2026. godina je završena, mi imamo dalje u planu da se posvetimo jednoj brošuri kratko i ono što nas čeka jeste reforma platforme, reorganizacija, velika seoba tragača, to je ogroman posao i na toj reformi se radi i moramo zaista tome da se posvetimo i to je naš plan aktivnosti. Zatim knjiga koju ja pišem i ona će biti završena. Oko te promocije mladi tim traži prostor da promocija bude u proleće i da se time bave. Tako da imamo planove. Mnogo je važno da znate da su sve naše aktivnosti usmerene u tu prodaju i onda kada kompletan tim je dakle usmeren, sve što ide u tom pravcu i onda mi kada to sada završimo usmeravam se u nekom drugom pravcu. Tako da eto, dala sam pojašnjenje, mislim da sam ovo već objašnjavala, ali evo poslali su mi pitanja sa Instagrama koje su im postavljena. Mislim da su to sva pitanja za večeras. Evo, opet smo stigli do 11, iako sam ja bila vrlo efikasna, možete da mi pišete, možda sutra na platformi, pošto ostali neće imati priliku da pišu da li vam se ovaj način više dopao i mislim da smo bili efikasniji gde ja uđem na chat i čitam ta pitanja jer mi znači ta povratna reakcija zato što mislim da smo bili brži i da zaista ništa nisam propustila sada i malo smo pivu odmorili. Tako da eto, svima se izvinjavamo što ste ostali ispod linije, ali imamo zaista dogovor koga se moram pridržavati jer postoje pitanja koje me šalju timovi, postoji crta koju je postavio Piva, ali sledeći put možete da evo Luka kaže da je bolje ovako, evo ako Luka kaže ja se s tim slažem jer ulazimo u interakciju bolju, međusobno je sledeći put pa prevarite Pivu, napišite 100 pitanja pre otvaranja live-a. Ja imam rešenje za sve. Znači, samo napišite sve. Dobro, ljudi, idemo da spavamo. Jeste, evo Snežana kaže da je ovako bolje. Idemo da spavamo. Jako je lepo bilo družiti se s vama. Mi ćemo da se vidimo ponovo za 2 nedelje. Zasad smo imali neka, kako bih rekla, pitanja koja su nam mirnodopska, ja to tako zovem, zato što predatori još uvek spavaju, a uskoro nam kreću lisna vaš, buhači, stenice, pa ćemo da imamo jako mnogo zanimljivih tema i zanimljivih pitanja. Hvala vam što ste ostali ovako kasno u velikom broju, evo pišete nam dole i želite laku noć. Nemojte nam šta zameriti, ćao, vidimo se za 2 nedelje.